si bio pravi brat Marine Abramo. Kad si izdao knjigu o tarotu, imao si interesantan razgovor sa direktorom politike Vukojem Bulatovićem, koji je morao da, da odobri oglas za tu knjigu. Jeste, to je bio tarot Velike arkane. Ono što se posle pokazalo kao magijska koincidencija, što ja nisam ta znao, pošto je to bila 979. godina, Tito je bio bolestan, ali se nije znalo kad će da umre. I prva karta Velike arkane je takozvana budala, ali to je karta čoveka koji je potpuno slobodan od svih vezanosti za materiju. E, koga pas grize za levu nogu? Kao što znamo, Tito imao problem sa levom nogom, a tačno knjiga ima 88 strana. I to sam ja tek posle video da... 88 Titovih godina. 88 Titovih godina, onda 88 ruža za druga Tito i na kraju krajeva strana velikih arkana. I onda sam otišao da dam oglas za to u politiku. Međutim, ova žena na šalteru rekla, ja ovo ne mogu sama da pustim, molim vas, sačekajte vi tu. I onda je otišla negdje tamo i pojavljio se jedan visok čovjek, ali znao sam ga s televizije, to je bio Vukoje Bulatović, direktor. On je ono isto prošlo, kaže, pa šta je ovo, šta je ovo, šta rade ove karte? Pa rekao, te karte, rekao, gledaju sudbi, mislim, ljudi ih bacaju, pa onda tumače svoje sudbine to. Sudbinu, ta reč ne može u oglas, sudbina u samoupravnom društvu ne postoji. Jesi ti bacao tarot karte, kaže da umre Tito? Nisam bacao, eto, to nisam, potpuno, kako bih rekao, sam ubio nekom drugom filmu u to vreme, ali kad je umro, pa kad sam vidio tu koincidenciju koja se desila bez moga svesnoga znanja, onda sam objavio i male arkane, sad sa crvenom, sa crvenim koricama, a malih arkana ima 56 u tarotu i ukupno 78 karata. E, kažem, ovo sad, a to je bilo 83. godine, sad ovo štampam kako da padnu komunisti. Kad stvarno, osma sednica, ono, padoše i komunisti i onda 90. godine sam još, to su samo tri knjige koje sam ikada štampao, treća knjiga je bila Psihičke sile i spiritizam i to je bio rat. I to je, mislim, da razgovori s mrtvima i ta, recimo, interesantno, korice te knjige su crveno-crne sa belim slovima, to je zastava Kosova. Sve, mislim, kako bih rekao, u magiji su stvari potpuno jasne onda kad se ništa ne razmišlja, nego se samo radi, jer razlike između magije i nauke je što je magija tajna, a nauka ima objašnjenje, pa onda svako može da shvati o čemu je reč, ali za magiju ne. Šta će da bude s nama, jesi ti shvatio iz tarot karata, iz nekih tajnih znanja ili ti je neko otkrio neku svetsku zaveru protiv mene? Ovo je više svetska zavera u našu korist koju mi ne umemo u stvari da iskoristimo. Ogromna pažnja je na nama, pa čak i u reklamokratiji. Znate da je u stvari negativna reklama ona koja je prodornija od pozitivne. Svako se hvali, ali kad nekog napadaš, svi kažu čekaj. Kad te proglase da si poslednji varvari na svetu, da si poslednji divljački narod na svetu, to ništa lepše nema za reklamu. Ništa. To treba da se plati da te tako proglase. Taj sistem je, na primjer, KGB koristio pesnik, kao napiše dve pesme, pa ga stave u logor, svi na zapadu kažu, jao, kaže, pesnik u logoru, onda ga oni puste na zapad, on dobije Nobelovu nagradu i tako da. Tako kad je pao komunizam, nestalo i disidenata odjedanput, mislim, u književnosti, umetnosti. To je jedan sistem koji se, kako bih rekao, dosta koristio. Šta si mogao sve da pretpostaviš da će da se desi s nama? Pa ja sam, rat sam naravno pretpostavio. Kad si znao da će da se zarati? Ja sam znao da će da se zarati već 78. 9. godine. Po čemu? I to sam rekao Lazi Stojanoviću, koji se toga seća i vas svedoka, rekao ovde će biti krv do prvog sprata. Kako, kaže, rekao tako lepo, što se ni jedan, pa to je bilo i racionalno, ali i po osjećanju. Video sam da je to jedan trom sistem koji je neodrživ bez spoljašnje energije, odnosno bez ogromnog novca i da se na vlast penju mediokriteti koji nisu više u stanju da rešavaju bilo koju situaciju. I ovi drugi su na mene ostavljali utisak
onako ljudi krajnje uplašenih da ih neko nešto ne pita tako da moraju da iskreno odgovaraju. Samo iskrenost ne. To je bio moj opšti utisak, jer oni u stvari su se krili generacija birokratska koja u suštini se nije više snašla u svetu kojim vladaju sekte, kako bi to rekao Stanley Kubrick. Ko vlada svetom? Ti si otkrio. Pa evo ovako, izvan u stvari samoga sistema vlasti su planeri. Planeri koji se bave slobodnim kanalisanjem kosmoloških zakona. Tako da, i to je zapravo najviši nivo svetske vlade koji daje ideje. A ideje su, ako su tačne, znači ako odgovaraju zaista prirodi, onda najjače moguće sile. Jer su to fizički zakoni koji, dakle, ne mogu biti ignorisani. Ko je nama presudio zapravo? Pa nama je presudio, evo ja to već više puta sam pojao, Malteški memorandum, to je dogovor u stvari, to je međunarodni državni ugovor koji se ispunjava do dana današnjeg, ali ima tu, ima ali, ali je recimo Bostonska loža. Bostonska loža je vrlo interesantna po tome što je tamo bio Mihajlo Pupin. I u vreme kad je Bostonska loža bila najjača u Americi, Srbi u Americi su bili maltene neka vrsta nadljudi, uključujući Teslu koja od Amerike napravio super silu, Paju Radosavljevića koji je bio reformator američkog školstva i druge. Mislim, mi smo bili jako značajni i masoni su zaključili da taj srpski narod ima nekakvu genetiku neobičnu, a osim toga, isto se znalo za to da je ovde, pošto je već Miloje Vasić, mislim, od Kristačevo i Pančevo i ovaj Vinču, da je u stvari to neki arhigen koji je tu transformisan na specifičan način. Pa da, tako da u stvari kombinacija te vinčanske rodovske zajednice gde su svi jednaki i gde se malte ne na nivou tečnog kristala telepatski komunicira na jedan prirodni način, plus Teslin tehnološki komunizam, to je rešenje za čovečanstvo. Nema drug. I to su znali, Bostonska loža je to znala kad je poslala Miloševića. Pošto oni imaju isti znak u SPS, mislim, u družbu. Sad nema tog znaka, SPS je sklonio, to je znak poslovne emisije. Ko je nama poslala Miloševića? Pa Bostonska loža, ovaj ga je direktno, ovaj Paul Volcker, koji je bio sekretar federalnih rezervi, on je rekao, eto, to je jedan čovjek. Kad je bio u Sarajevu, on ga je postavio. A sam rat je počeo 84. masonskim ritualom u Sarajevskoj veći, gde su svi bili tu. To je bio čitav svet i to je objavljeno u politici. Ko je bio u Sarajevu? Bio je, evo ovako, Olaf V, on je bio norveški kralj, jedva su ga doneli već vrlo star. Onda vojvoda od Kenta, onda je bio Akihito, današnji, sadašnji japanski car. Dakle, svi su tu, čekaj, ko je bio, onda nacionalna loža Francuske, Veliki Orijent, tu su se masoni uglavnom. Znači, na Sarajevskoj zimskoj olimpijadi 1984. godine je rešena sudbina Balkana. To je samo jedna noć, rešena potpuno. I pazite, ima o tome film, a to je film širom zatvorenih očiju Stanleya Kubricka, koji govori da svetom vlada sekta. To je poruka osnovna filma. I tu igra Rade Šerbeđija. Šta radi Rade Šerbeđija? Njega je Tom Cruise doveo, pošto on preko Vanese Redgrave ima taj komunistički, da kažem, upliv. Rade i ovi, to je, mislim, kao Judovički, to je linija Che Guevare. Che Guevara i Castro nisu ista linija. I on je njega doveo i on tamo šta radi? Izdaje maske za maskenbal i drži kuplera i sa čerkom. Dakle, potpuno balkanska jedna uloga i on je tako i tražio glumca sa Balkana, koji još šmira, što je šmiranska gluma, gluma nepokrivena emocijama. I to je specifična gluma naša, iz Atelija 212 u stvari potekla. I naši glumci kao šmiranti su visoko kotirani, jer to ovi drugi pravi glumci ne umeju da rade. To neko ko je završio ove druge škole, to ne ume. To se samo učilo u bifeu Atelija 212. Samo to je bila isključio ta akademija. A zašto su Srbi kažnjeni? Ja mislim da nisu kažnjeni, da Srbi ne razumeju svoju situaciju. Mislim da smo mi u fokusu celog sveta, da se od nas u stvari očekuje da dovršimo eksperiment sa samoupravljanjem i nesvrstanošću na jedan poseban način, a to je da izgradimo društvo bez države. To je anarhistički tip društva, kome dakle ne treba suverenitet granica i koje ne ratuje, jer Vinča 2000 godina
nije uopšte ratovala. To je zajednica koja se prostirala od Ukrajine do Grčke. Nema rata, nikakvih oružja, ništa. I to je zapravo idealan tip prirodnog društva koji se sad kod nas radi tako što se razgrađuje država svim sredstvima. Pa, nije tačno da su nas pustili niz vodu i da se niko nama ne bavi. Ne, isključivo se nama bave apsolutno trenutno najbolji svetski planeri. Ovde ima, ako gledate ovaj operativni nivo i to, pa preko 50 službi, to piše u svim novinama, ovde radi. Pa šta oni rade ovde? Kad ovde nema ničega. Mi znamo da je ovde sve propalo, da ne radi industrija, da ne radi ništa, da je politika pogrešna i glupa, pa šta onda rade ti ljudi? To me baš interesuje. Prave novo svetsko društvo. Znači, novo svetsko društvo nastaje na ruševinama Srbije. Apsolutno. Bez granica Srbije. Jedan se šalio, kaže, znate, Evropa u stvari je nastala raspadom Velike Srbije. To je kao šala i Srbija do Toke itd. Ali ako ozbiljno razgovaramo, ovde u stvari će uspeti, kao što je uspeo eksperiment sa SFRJ, sa samoupravljanjem i sa nesvrstanošću, i vidimo da je sada... Znači, srpski eksperiment posle toliko muke i nedaća će biti pobedonosan. Apsolutno. I to svi znaju. To sva ezoterijska društva znaju, ali naši ljudi, pošto je to suviše blizu i pošto smo mi ti zamorci, jednostavno, zamorci bez svesti, mi to nismo u stanju da konceptualizujemo kao istinu. Mi ne znamo u kakvoj smo situaciji i da izvučemo korist iz toga. Tačno. Upravo to. Nismo uopšte svesni zapravo da smo favorizovani kao oni od kojih se očekuje rešenje. Da li bi bolje prošli da smo rekli da smo mi naslednici Tesle, a ne što smo rekli da smo naslednici Svetog Save? Pa naravno, evo, kad je bio neka, u Ruskom domu je bila neka priča o Tesli i tako dalje, onda je direktor Ruskog doma rekao jednu vrlo čudnu rešenicu, Mihajl, jedan simpatičan ovako, tip korpulentan, kaže Tesla je pravi duhovni vođa srpskog naroda. Ja onda shvatim, pa pobogu, to svi znaju sem nas. To je već opšta stvar, mislim, to se već javno govori, ali Srbi to ne shvataju, jer nisu u stanju da prihvate svoju sudbinu. A naša sudbina je nadistorijska. Sa hrišćanstvom je gotovo. Sad počinje naučna religija u Srbiji i Tesla je taj rodonačelnik. Nema konkurenciju nikad. Znači, tek Srbija kad prihvati Teslu za svog svetitelja... Biće sve u redu. Biće sve u redu, jer onda će ta svest nama omogućiti da se na odgovarajućem stepenu, a to je viši stepen koji nam je namenjen, uključimo u svetsku zajednicu. Inače, ovako nerazumevajući, mislim, mi stalno se u stvari susrećemo sa preprekama koje proizvodi naša glupost, a ne realna situacija. Uopšte ne realna situacija. Šta će nam granice? Kakve granice? Granice koje se sad ukidaju svuda u svetu, mi sad tražimo neke granice. A mi smo uvek spremni da patimo i da ratujemo oko nepostojećih granica. Pa da. Nikad nije održana međunarodna konferencija o srpskim granicama. Mi nemamo granice. Mi možemo da izgubimo Kosovo i da prisedimo Italiju. Sve je moguće pravno gledano. A i u srpskoj mašti je otprilike tako. Tako je. Mašta je mašta, to može bilo šta da bude. Ali mi ne smemo dalje otkrivati šta će biti s nama da bi ukinuli iznenađenje i svetlu budućnost koja je pred nama. Znači, nebeska Srbija će se ostvariti kad tad. Na zemlji u Srbiji. Fantastično je s vama razgovarati s takvim razumom. Tragedija je počela kad smo umesto Nikole Tesle i budućnosti izabrali Svetog Savu. Vratili smo se u srednji vek umesto da idemo u 21. Tako je, potpuno. Naprimjer, kad ode neko u Indiju i kaže Sveti Sava, teško da neko zna ko je. Ali ako kaže Tesla, oni svi kažu pa da, Ramakrišnina misija, Svami Vivekananda. Jer u Kalkuti, u centru Vivekanandinom, kad se ulazi, naiđe se prvo na veliki Teslin portret. Dakle, ne ni na Ramakrišnu, ne ni na Vivekanandu. Ali to se objašnjava pismima koje je Vivekananda 1896. godine pisao u Indiju nakon što je posetio Teslinu laboratoriju. On je rekao doslovno ovo. Teslino poreklo je iznad porekla nekih naših indijskih
bogova kao što su Višnu i Šiva, a kaže u električnim pražnjenjima osetio sam i prisustvo samog Brame. To je ocena koju teško da je indijska religiozna misao ikome pripisala od živih ljudi. Onda nije čudno što je japanska verska sekta koja će se proslaviti kad je ubacila otrov u tokijsku podzemnu železnicu. Sarin, da, onaj. Ona došla u Beograd i ti si im bio domaćin kad su u Teslinom muzeju tražili Teslino tajno oružje s kojim će uništiti čitav sve. Kako je došlo do te posete? Tu se desilo nešto vrlo čudno. 1993. godine ja sam izdao list, odnosno časopis filozofsko-naučni Teslijan. Kuma za naziv bila je Margaret Cheney, koja je tada imala već 40 izdanja svoje knjige Tesla, Man Out of Time, Tesla, čovek izvan vremena. I ja, kad sam video da ljudi zaista sa ogromnim interesovanjem kupuju Teslijanu, koja je, kažem, bila i na engleskom i na srpskom, ja sam normalno, pošto sam čuo da su upravo u Japanu izdali dve knjige o Tesli, otišao na filološki fakultet i na katedru za japanski i tamo sam dao tri Teslijane. Ja tada nisam znao da je predsednik srpsko-japanskog društva prijateljstva bio Masaki Vukelić. Sin čuvenog špijuna, Branka Vukelića, prijatelja Zorgea, koji je streljan u Japan. Tajnim linijama Teslijana je otišla u Japan, a u to vreme, nezavisno naravno od Teslijane, razvijala se već sekta koja je poznata kao Aum Shinrikyo. I to je zapravo carski Japan, to je podržavalo samo japansko plemstvo. I oni su samo u Tokiju imali 13.000 kuća, a 11.000 članova. Počeli su kasnije da se šire i u Rusiju i tu je pomagao Primakov, koliko znam, i to je bio razlog. Šef tajne službe KGB-a. Tako je. Pa, ali takođe i orientalista. I on, to mu je zamereno kasnije i zato nije mogao da bude kandidat za predsednika Rusije. Samo i odabrali su zbog toga Putina. A vođa sekte Asahara, on nije dolazio u Beograd? Yoko Asahara ne, on je samo sedeo u jednoj sobi i upravljao mentalnim silama. Ali imali su laboratoriju koja se zvala Nikola Tesla. Šef te laboratorije je ubijen kasnije. Kad su došli oni u Beograd, oni su imali podršku i ministarstva za nauku, za kulturu. Jest, pomoćnik ministra tadašnjeg je bio Uzunović se zvao i to sam ja objavio među nama u Politici, ceo taj tekst. Ja igram šah, sve otvoreno. I on je napisao na tom pozivu kao preporuku da toj delegaciji sekte od 8 članova da dođe u Teslin muzej, napisao je preporuku da je to naučna delegacija iz Japana. I tadašnji direktor Aleksandar Marinčić, koji je bio i akademik, primio ih je. I oni su tamo proveli 2 meseca. Šta su oni tražili u Teslinom muzeju? Tražili su Teslina tajna oružja. A kako muzej ni dan danas nije otvoren i sređen kako treba, tada je bio u potpunom neredu i oni jednostavno nisu među 160.000 dokumenata koliko ima u muzeju mogli ništa određeno da nađu. A uz to, oprema za kopiranje u muzeju nije postojala. To su bili neki stari kompjuteri, PC, koji nisu imali skenere, nije mikrofilmovana bila tada arhiva kako treba i onda su oni otišli i kupili potpuno novu opremu za muzej, jer su u jednoj torbi doneli $500.000, što dakle su u kešu, dakle su sve to plaćali i onda su krenuli da fotokopiraju, ali nisu, Bog zna šta, uspeli, jer samo jedan od njih je znao engleski. I to taj bodyguard te jedne devojke, čiji otac bio japanski industrijalac koji sve to plaćao. Tako da je cela stvar propala i u trenutku kad se u Tokiju otkrilo da u stvari ta sekta hoće da uzme vlast u Japanu, to nije bila naivna sekta, o tome je raspravljao čak i američki senat, onda je naša državna bezbednost pozvala Marinčića na razgovor i rekla sledeće:
ovi su već uhapšeni, kažu, u Tokiju, ovi ovde, to su članovi te sekte, momentalno moraš sve njih da izvedeš u Mađarsku, nekih tamo hapse, da nemamo još i taj problem. Tako da je Marinčić sa svojim sinom, pošto nije bilo osam, pa nije samo moglo to da se uradi jednim automobilom, sa dva automobila celu sektu isporučio preko mađarske granice. Šta je bilo na kraju s njima? Pa neki su uhapšeni, neki nisu i tako, ne znam, tačno nisam baš sve. Kako si ti njih upoznao? Oni su se meni javili jedno večer i rekli da dođem u hotel da bi oni želeli sa mnom da razgovaraju. Ja nisam njih uopšte povezivo sa ovom Tesljanom koju sam ja dao, to sam kasnije rekonstruisao čitavu stvar. I kaže, dođite, mi bi želi da vas pitamo nešto o Tesinim etarskim oružjima i uopšte o njegovoj koncepciji etar. Ja sam se obradovao, rekao, sjajno, evo, kolege, naučnici iz Japana interesuju se za Teslu i odem ja u Hotel Park i sad meni je bilo čudno. Oni nisu jeli apsolutno ništa, a meni su poručili jednu, pošto sam ja jeo meso, oni su bili vegetarijanci, što sam ja te kasnije otkrio, ali nisu hteli da me vređaju, da sad oni ne jedu meso, onda su meni, kako zarežem šniclu, uzmem dva zaloga, oni poruče novu. Kad su mi poručili treću bečku šniclu, znate šta, jasno ono više rekao. I svi gledaju ovako u mene i onda su pitali neke stvari. Ja što sam znao, ja sam im rekao... Šta su tebe pitali? Konkretno su me pitali o skalarnom interferometru. To je Teslin zid od jonske plazme, koji je on bio namenio Jugoslaviji, bivšoj kraljevini Jugoslaviji, i to je preko Meštrovića u stvari došlo do kralja Aleksandra ta ponuda, da je trebalo pet kula da se naprave, kakva je kula Vardenklif na Long Islandu, koje bi napravio taj zid od jonske plazme, kroz šta ništa ne bi moglo da prođe, a da se ne dezintegriše. Dakle, ni avion, ni obični metak, sve bi se raspalo u atome. I to bi bila idealna odbrana, odnosno najbolje moguće defanzivno oružje. To je on ponudio preko Meštrovića. Onda je Meštrović to dao kralju Aleksandru. Kralj Aleksandar je to, pošto u vojsci nije nikoga bilo ko je to mogao da čita, imali smo maksimalno artiljerce, kakva tajna oružja u to vreme, i on je on to prosledio Akademiji nauka. Akademija nauka je to držala 6 meseci i onda rekla da to nije eksperimentalno u potpunosti jasno i podržano, i to je bilo to. Posle su ubili kralja Aleksandra i to je bio kraj te priče. A preko Meštrovića je to išlo zato što je Meštrović bio u Americi i on se družio sa Teslom. I u Meštroviću i memoarima ima vrlo zanimljiva priča o tome da Tesla kaže da su umetnost i nauka ljudski darovi ili osobine koji izlaze iz jednog te istog izvora. Jer, kaže, ono što je u umetnosti kreacija, to je, kaže, u nauci nivo naučnog otkrića, koje nema nikakvu logiku. Naučno otkriće, to je u pravom smislu reči Božija ideja koja se pojavi u ljudskom umu. Tako da, u stvari, ono što je u nauci otkriće i ono što je umetnost i originalna umetnost, to je za Teslu bilo jedno isto. I Meštrović komentariše, nisam sasvim razumeo šta mi on govori. Pre rata su izlazile knjige o Teslinom tajnom oružju, a ja sam u Hoverovom institutu na Stanfordu u prepisci tadašnjeg kraljevskog ambasadora Konstantina Fotića našao jedno Teslino pismo gde on ponovo nudi Jugoslaviji svoje tajne oružje u predvečerje Drugog svetskog rata, kao jedino spasonosno rešenje kojim Jugoslavija može da se odbrani. U tom Teslinom pismu on Fotiću kaže da je već takva pisma poslao Staljinu i da Rooseveltu, predsjedniku Amerike, i da se na tome radi. Šta si ti o Teslinom tajnom oružju otkrio? Pa za mene je bilo iznenađenje da kada sam pre 3 godine bio naučni redaktor za Teslina dela na ruskom, a tamo su za svega godinu i nešto dana prevedene 4 knjige, svi članci, svi američki patenti, zatim sva predavanja i beleške iz Colorado Springsa, i izdate u 250.000 primjeraka. On ima veliku populaciju koja čita tehničke stvari, i trebalo je da izađe i 5. knjiga združenih patenata. Dakle, na osnovu ovih američkih, Tesla imao patente i na Kubi, i u Argentini imao patente, zatim u Nemačkoj 1 broj patenata i 4 patenta u Sovjetskom savezu iz 1935. godine.
oni nisu mogli da dođu do teksta tih patenata, osim do naslova i broja, i onda ih je naprosto bilo sramota da izdaju sad knjigu združenih patenata na ruskom, bez ruskih patenata, pa su odustali od te pete knjige. Je to bila državna tajna KGB-a? I danas je. Pa i danas. Znači, KGB drži te teskene... Patentni zavod te tekstove ne daje na uvid. A naravno, pa sad ne direktno KGB, nego instituti naučni koji rade s državom. Da li je projekat Rata zvezda, koji je kao američko oružje, srušio komunizam, jer Gorbačov više nije mogao da prati trku u naoružanju, zapravo bio teskin pronalazak kosmičkog oružja koje niko ne može da zaustavi. Čak je i ozbiljni listovi, Time i drugi američki listovi New York Times su govorili da je Rat zvezda zapravo teskino tajno oružje koje je sa nipodaštavanjem dočekano u predvečerje Drugog svjetskog rata, ali je ostvareno u oči pada komunizma. General Abramson, koji je komandovao tim celim projektom, on se pozivao otvoreno na Tesline, ne patente direktno, nego na radove koje je Tesla ostavio Americi. Naprimjer, on je 20 godina radio u Wright-Patterson bazi u Daytonu u laboratoriji za materijale i tu je ostavio te otvorene vakumske cevi u kojima su se proizvodile određene čestice. Dakle, on je imao i generatore i akceleratore čestica koje su bile u stanju da probuše, znači visokoenergetske, koje su bile u stanju da probuše, na primjer, 10 cm klirita. Ja imam taj klirit koji je probušen teslinim čestima i koji ne bi mogao laserom da se probuši, jer klirit je za blindiranje kola, svega 5 mm zadržava metke, a 10 cm zadržava tromblone, mislim, za protivtenkovska naoružanja. Tako da je, ako bi se to bušilo laserom, pošto je klirit vrlo tvrd, on bi bio spaljen. Međutim, ovdje se vidi na pravilna rupa, snop se praktično ne rasipa kroz 10 cm tog tvrdog materijala, tako da je očito da je to rađeno na neki drugi način. A Rusi su isto tako proučavali Teslu još od pre Drugog svjetskog rata. Zbunjujuće je jedino bilo to što su kvantni mehaničari napravili atomsku bombu, ali Tesla je bio protiv ofanzivnih oružja i protiv oružja u stvari koja posle toga naprave takvu štetu koja se hiljadama godina više ne može popraviti i bio je za oružja koja sprečavaju rat. Dakle, idealno, recimo, njegovo naoružanje je također bilo loptasta munja. To su dve frekvence kuplovane koje su u stanju da formiraju loptaste munje, na primjer, na brodovima ili avionima. I to i onda to izaziva na samim ivicama dodatnu struju koja aktivira eksploziju te loptaste munje. Tako da je praktično to bilo jedno veoma jeftino oružje, potpuno neodbranjivo. Ali Tesla nikada nije dao, kako on kaže, taj jednostavni matematički zakon po kome nastaju loptaste munje. Suzdržao se jer to oružje nije bilo čisto defanzivno, a on se zalagao za prestanak rata. I kaže, ako već morate se igrate rata, onda prepustite rat mašinama. Nek to bude neka viteška borba uma, kao da igraju neku igru. Nekakav virtualni rat, kao igrica na kompjuteru. Jest. Bio je jako protiv atomske bombe, jer je verovao u paralizam svetova. Znači, mi u stvari kada cepamo jezgru atoma, to u mikrosvetovima paralelnim proizvodi iste efekte kao kad bi nama eksplodiralo sunce. Zato je Einstein bio toliko protiv Tesla. Pa više je Tesla bio protiv Einsteina u stvari. Einstein je bio izuzetno popularan, pa mu nije Tesla smetao, ali Tesli je smetalo to što se iza Einsteina u stvari kriju upravo inženjeri koji bez etike svoje naučne eksperimente i dostignuća daju neodgovornim vlastodržcima na upotrebu. I na kraju krajeva to je rezultiralo na najgori mogući način da su nuklearne elektrane date na komercijalnu upotrebu, tako da sad mnoge firme proizvode nuklearne elektrane i to je u stvari planetu Zemlju uvelo u neki blagi nuklearni rat. Jer jako mnogo
jako mnogo elektrana ima i one sve zrače nakon 35 godina, one moraju da se demontiraju. Mi ne možemo da se oporavimo ni od ovog osiromašenog uranima s kojim su nas gađali, a kamoli od nekih jačih dejstava nuklearnih. Srećom, ovde nisu išli na gradnju elektrana. To je sprečeno da se rat se planirao znatno ranije. I kad je trebalo da se gradi elektrana, onda su dva čoveka vrlo interesantno u Skupštini, to gromoglasno tada vrlo uticajna, jedan je bio Pavle Savić, a drugi Dragiša Ivanović, posle Černobila tražili da se izglasa taj zakon. I on je još uvek na snazi, iako je Jugoslavija propao. Tako je, to je naša sreća. A da li su Japanci znali za Teslino tajno oružje? Su oni znali šta traže u tim razgovorima s tobom? U njihovoj svesti to je bila tajna arhiva u kojoj bi oni mogli da uzmu direktno konstruktivni papir i da naprave to oružje. Međutim, toga tu nema. I da otmu vlast u Japanu ili da naprave neku ekspanziju Japana u celom svetu. Šta su oni hteli? Šta su oni tebi govorili? Pa Japan je okupirana zemlja, a oni su se pobunili protiv toga. Oni su hteli Teslinim tajnim oružjem da se oslobode od američke okupacije, koja je uspostavljena sa atomskom bombom koja je bačena na Hirošimu i Nagasaki. MacArthur je bio sa Popajevom lulom, kao što znam, guverner Japana. Ali Japanci nisu naročito kreativni. Osim floppy diska, ja ne znam da su Japanci nešto pronašli. Oni su sve pronalaske pokrali po svetu i napravili od njih tehnološka čuda i koja su bila osnov i napretka Japana. Tako su hteli Teslino tajno oružje, ko što su ukrali tranzistore, ko što su ukrali kompjutere, sve ono po čemu će se proslaviti, oni su hteli da od Teslinog tajnog oružja naprave nešto čime će gospodariti svet. Tako je. Jesu oni krili na tim razgovorima s tom šta oni hoće zapravo? Pa oni su samo pitali, oni uopšte nisu odgovarali ni na šta. Oni su mislili da si ti veleposednik tog Teslinog tajnog oružja i da možeš da ih dovedeš do tog pronalaska. Jeste, to su oni zaključili na osnovu čitanja mojih članaka u Tesljani koji su bili na engleskom, pa su mogli lako da ih čitaju, ali ja sam tu izrazio zapravo veru u Teslinu fiziku i to da bi neki Teslini eksperimenti, ako bi se ponovili, potpuno promenili naš odnos prema prostoru, vremenu i građe materije, jer sam našao kod Tesle i taj deo je u muzeju, ja pretpostavljam da Amerikanci, ako su sve iskopirali, nisu to smatrali ozbiljnim, pa su poslali kao ajde, ovo je ludost da to pustimo, a to je zaustavljanje radioaktivnog raspada radijuma i izotopa urana. Jesi znao da su oni verska sekta? Šta su oni? Šta si ti mislio da su oni tajno društvo? Ne, oni su bili tajna sekta i tad kad sam s njima razgovarao, to nisam znao. Oni su meni rekli da su oni ljubitelji Tesle i da njih u stvari velike japanske firme, Hitači, ne znam sad tačno koje su oni tad firme naveli, šalju da oni ponovo revitalizuju tu Teslinu nauku i da, eto, očekuju od mene neku saradnju. Ja sam rekao, ako je nauka u pitanju... Ko su oni bili, verski zanesenjaci ili naučnici ili... Jedan jedini je tu bio inženjer koji je nešto malo znao engleski, pa nije mogao da čita, pošto je kompletan Teslin arhiv na engleskom i nije mogao to dobro da razume. A ovi drugi su bili razni struka. A je Vukelićev sin prevodio? On se držao potpuno po strani i onda je samo napravio jedno veče, u stvari, o Tesli u gradskoj biblioteci, gde se pričalo tako najopštije o Tesli, a ja ni tad još nisam znao ni ko je u stvari Masaki Vukelić. Njegova majka je Japanka, a otac je Vukelić. Znači, saradnik legendarnog Zorgea, koji je javio Staljinu za napad na Sovjetski savez i koji je na kraju otkriven i koji je streljan. Ali iz svega toga sam ja shvatio. Bio u Japanu kao tajni dopisnik politike, a zapravo agent NKVD. Zapravo agent. Ali sam ja iz svih tih događaja shvatio koliko je Tesla fantastično značajan u stvari kao poluga
moći naučne, a Boga mi i dublje od toga jedne duhovnosti svetske, da ne kažem jednog novog tipa naučne religioznosti, i bitan u stvari za ujedinjenje sveta. S Teslom se računa, a računa se u najdubljim nivoima svetske vlade. To sam potpuno siguran. Kad si čuo šta se desilo u Japanu, da su podmetnuli otrov u podzemnu železnicu Tokija, da je dosta žrtava. To mi je bilo čudno, jer sarin je nešto potpuno, kako bih rekao, taj njihov interes. Obični bojni, mogli su i fosgen i difosgen i perit, šta god su teli od bojnih otrova, ali to je jedna primitivna hemijska tehnologija. Ne vidim ni zašto bi to radi. Mislim da je to provokacija da se cela sekta prizove u javnosti, onda da se s njima obračune, tako sam to shvatio. A neki od ovih koji si ti upoznao, gde su oni bili u trenutku eksplozije u Japanu? Ne znam, ja kad su se vratili u Japan, ja sam posle izgubio sa njima svaki kontakt. Jesu oni bili tu u vreme trovanja podzemne železnice? Jesu, jesu. Tog dana, to se radilo od 24 sata. Tog trenutka kad je to objavljeno, odmah su zvali Marinčića i ove da... Da ih izbace u manje. Da ih izbace, da nema s time Srbija. Jer tebe DB saslušavao kod druženja s njima? Ne, zvao me japanski jedan dopisnik, samo da me pita da li sam ja njima davo neka dokumenta. To je bio dopisnik japanske televizije. Ja sam rekao ne, pa tek smo počeli da razgovaramo, rekao, o nauci. Eto, a hvala, i to je bio ceo razgovor. Da li si ti Teslino tajno oružje nudio našim vlastima kad je Srbija u najnovijem ratu bila ugrožena, kad se raspadala Jugoslavija? Ja mislim da je najvažnije Teslino oružje u stvari njegov set naučnih ideja s kojima bi mi mogli da otvorimo sva zatvorena vrata u svetu, jer je to trenutno jedini oblik mišljenja u fizici koji može da reši probleme, na primer, energetike, zatim probleme fuzije i najzad da ukaže na vezu, znači na duhovnu vezu koja je najvažnija danas, da se otvori jedna perspektiva, jedan novi oblik verovanja između tehnologije i duše, između fizike i duha. I to je nešto što visi u vazduhu i mi moramo to da otvorimo, jer je kod nas taj arhiv. Ali mi smo među vremenu postali jedna srednjovekovna pustinja izvan vremena i prostora. A koliko Teslinih pronalazaka je dobilo praktičnu primjenu? Bar 10 Nobelovih nagrada. Bez Tesle ne bi bilo ni mobilnih telefona. A ni radara, ni bežičnog upravljanja. Ničega, malte. Celokupni telekomunikacioni sistem ne bi postojao, pa na kraju krajeva ne bismo mogli da transportujemo električnu struju sa hidrocentralama. Mislim, gotovo ništa. Gotovo ništa. Kad si počeo da se baviš tajnim znanjima? Počeo sam 70. godina kad je moja sestra Marina rekla, jao, ima jedan čovek koji može da gleda u karte, zove se Aca Student, čuveni Aca Student. Pre toga je bila, a to mi je pričala moja baka, neka Femka. Glavna beogradska vračar. Čuvena Femka koju je Petar Živković podigao u kuću jer mu je sve rekla, ona je bela ruka i u stvari štitila Femku, ali šta je mogla Femka? Femka je mogla da govori glasom mrtvih, pa su ljudi onesvešćivali. To je bilo, i to sam čuo sa nekoliko strana, i to je bilo jedno pozorište koje ljudi nisu mogli baš dobro da izdaju. Ona je jednostavno se molila pred ikonom, okrenuta leđima, taj kome ona treba da uspostavi kontakt sa nekim iz porodice koje je umro, jednostavno tu stajao i molio se, i onda je ona počinjala da govori glasom i to mnogi nisu izdržali. To sam sa tri strane čuo. Ljudi danas ne znaju ko je bio general Petar Živković. Siva eminencija režima kralja Aleksandra, možda i njegov ljubavnik, kao što se nagađao. Svašta, da. Vođa Crne ruke koja je srušila drugu tajnu organizaciju, Crna ruka koja je... Bele ruke. Bele ruke koja je srušila Crnu ruku. Jeste. Dragutina Dimitrijevića Apisa koja je stajala iza atentata na kralja Aleksandra Obrenovića i Dragu Mašin, iza atentata u Sarajevu, posle čega će doći do sudbonosnih događaja Prvog svjetskog rata i streljanja Apisa i njegovih drugova u Solunskoj aferi.
A taj general Petar Živković je bio tada član Crne ruke i otvorio je vrata da zaverenici iz Crne ruke uđu u kraljevski dvor i ubiju Aleksandra i Dragu Mašinu. Međutim, prešao je na drugu stranu i formirao je Belu ruku. I šta je Femka bila u Beloj ruci? Vračar. Femka je bila Milja Vujanović Bele ruke, da tako kažem. Ona i režima stvari... šestojanovske diktature kralja Aleksandra. Jest. Nju se slušalo. Ona je imala kuću Dimitrija Tucovića, koju je direktno Petar Živković i zahvalnosti za precizne savete. Ali u to tebi vreme... Tebi je baba to pričala. Meni je baba pričala, a posle još sa dve strane sam čuo opet od baba. Sve tri bakice su mi to rekle. Ali interesantno je, sad je izašla knjiga uspomene jednog diplomate, Čedomilja Mijatovića, koji je bio diplomat, odnosno poslanik na engleskom dvoru kralja Aleksandra Obrenovića. Sad, šta on kaže? Još u martu mesecu, na tri seanse spiritističke u Londonu, ima sve taksativno navedeno, rečeno mu je da će kralj biti ubijen i tačno su sve opisali, ko ulazi, kako ulazi, šta radi. On je poslao pismo kralju Aleksandru Obrenoviću, ali to pismo do njega nije stiglo. Diplomata i ambasador i ministar Čedomilj Mijatović je najviše zaslužan za promociju kremanskog proročanstva, kome takođe je najavljen kraj dinastije Obrenović i ubistvo Drage. Tako je, kremansko proročanstvo je vrlo neobično. Ako sad pogledamo malo unazad, pa vreme Mihajla, kneza Mihajla Obrenovića, vidjet ćemo da je Helena Blavatska dve godine putovala kroz Srbiju više puta i da se družila sa Katarinom, sa tetkom Mihajla, kneza Mihajla i da su oni zajedno... Koja je ćerku htjela da uda za Mihajla? Da, i prizivali su duhove. E sad, ona je odsedala kod protezarije u Kremnama, Helena Blavatska. Protezarija, pošto su odvojica bili nepismeni, Miloš i Mitar, onda je protazarija u stvari to napisao. Ali interesantno, kad je ovde izdato po ko zna koji put, da kažem, malo dopisano kremansko proročanstvo, kad je dolazio Milošević na vlast, onda je predgovor za to izdanje napisao lično Vesko Savić. Poslednja rečenica te jedan od čuvena četiri psihijatra koja se bave srpskim narodom. On je na posljednje rečenice rekao, kaže, glupak je neuništiv. Tako završava predgovor. A interesantno je i to da je recenzent tog predgovora Žarko Korać. I to je zanimljivo. U ostalom, i Duško Kovačić je napisao izgubljeno kremansko proročanstvo koje prognozira kraj epohe Slobodana Miloševića i da će se pojaviti neko od prilike kao što je Koštunica. Jeste, čiji će prezime biti kao mesto odakle potiče, ali to naravno nema u 19-vekovnom kremanskom proročanstvu, nego je kasnije. Pa i danas ima u Kremnama postoji rođak koji nastavlja, ali ne toliko uspešno. Znači, Srbi se već vekovima bave tajnim znanjima i ne veruju u stvarnost, veruju da ipak neka sila stoji iza svega. Šta je tebi prognozirao Aca Student, tebi i tvojoj sestri Marini Abramović? Šta je prognozirao Marini, to je interesantno. Njoj je rekao da će da ide u inostranstvo. To je bilo 71. druga godina, ona je otišla 76. i to nakon što je dobila nagradu 7 sekretara Skoja. Tad je shvatila da je vrag odneo šalu i da mora da beži ako hoće da se slobodno bavi umetnošću i dalje. A meni je rekao, pogodio mi je nekoliko ocena koje su mi tad bile važne, ja sam išao u srednju školu i takođe neke ljubavne dogodovštine, sve vrlo precizno. I onda mi je rekao takođe jednog čoveka, ime čoveka koga ću da upoznam i koji će da mi pomogne oko neke stvari i to je rekao direktno to ime, a negde 71. ili 2. ne sećam se tačno godine, i rekao je, kaže, on će ti pomoći da izdaš jednu knjigu, zvaće se Drago Zdunić. Meni to ništa nije značilo 71. Ja sam to tako reći i zaboravio, ali 81. upoznam Draga Zdunića i on mi štampa knjigu poezije, male pesme u Zagrebu. Eto. Dakle, Aca Student bio ozbiljan. A je bilo još vračara u Beogradu tog doba?
Jeste, bilo ih je dosta. Ja lično sam obilazio jedno vreme Vračare, išao sam i u Banat, prosto me to zanimalo, išao sam i na Homolje i sad šta sam zaključio? To je da ovi pravi koji zaista nešto vide imaju jedan vrlo karakterističan tip podočnjaka. To su prvo crni, gotovo brown, pa onda tamno žuti, pa svetlo žuti. I da njima svima žuč ne radi dobro. To im je karakteristika. Ne znam zašto i kako, to još istražujem. A takođe mi je po Marininoj preporuci, koja je tada bila u radionici Krste Hegedušića, išli smo i u Zagreb, u Radićevu 31, gde je bio Črljenko. Črljenko je bio Ukrajinac jedan koji je gledao u kafu. I sad, kako je on radio? On uvek skupi po troje, svi popiju kafu, on i svoje šoljice stavi po jednu kaščicu svima i onda svi piju tu kafu i on malo popije i onda ugasi svetlo, samo gori neka lampica i onda on kao gleda u tu šolju, ne vidi se naravno ništa i onda proriče. I on je bio fantastično precizan, a u to vreme on je bio poznat u Zagrebu jer je baš preko Hegedušićeve radionice svi došli do njega jer je on gledao ovaj Savki Dapčević Kučar i Miku Tripalu i to šta će s njima biti i pošto im je sve rekao, oni su bili vrlo nezadovoljni time. Znači, on je prognozirao njihov... Sve im je preko, da. ...pad u mas poku. Jest. A kako su komunisti gledali na Vračare? Ti, Marina, ste iz istaknute komunističke porodice i otac i majka su vam narodni heroji. Šta su oni govorili? Otac je, naravno, uvek se smejao i to su praznovjerice. A majka je bila opreznija, ali nije volela da sluša uopšte o tome. Mislim, on se o tome nije moglo razgovarati, shvatila da ne može da spreči sad. Mislim da punoletna deca idu kod Vračara, ali je to smatrala jednom vrstom skretanja. A bakica, međutim, ona je sa svojima tu imala jednu drugaricu, baba Višnju, one su gledale u šolju i tako i, boga mi, pogađali ispite sve. Mislim, to je glavno pred ispit bilo. A čuna je vaša porodica. Šta je vama bio patrijarh Varnava? Pa, iz naše porodice u stvari su dva patrijarha. Jedan je ovaj državni službeni patrijarh Varnava, to je rođeni brat mog dede po majci. On se Varnava Rosić, a drugi patrijarh je disidentski patrijarh Antonije Abramović, koji je rođak našeg oca. Prvi kontra propolit u Crnoj Gori, crnogorske nezavisne... Tako, on je proglasio 93. nezavisnu crnogorsku crkvu na Cetinju. Tako da imamo iskustvo to porodično, genetsko, crkveno na obe strane i možemo i možda i neku nezavisnu veru da proklamujemo jednog dana preko Tesle, na primjer, što da ne. Patrijarh Varnava je otrovan. To svi kažu, da. Najverovatnije jeste, jer je on u stvari zastupao politiku kralja Aleksandra. Preto, ako ovaj 34. nastradao, patrijarh je nešto kasnije. To je sasvim logično. On se protivio konkordatu sa Vatikanom. Da, i kažu da je njegova smrt bila uslovljena time. Najverovatnije on je u stvari odbijao vezu sa, ima propoved na Božić, gde govori o crnoj internacionali. Crna internacionala su jezuiti. Tako da on u stvari nije sa zvaničnim Vatikanom bio u koliziji, nego sa ovim Vatikanom u Vatikanu, koji je najzad, kao što vidimo, i pobedio. Sa sadašnjim papom, koji je prvi jezuita, koji je papa. Dakle, sadašnji papa kao jezuita, on iznad sebe ima ne samo Boga, nego između Boga i sebe on ima jezuitskog generala, koji je u stvari poglavar reda i pravi papa je tajni sad. Jeste vi znali tada za crnu internacionalu koja vlada svetom, za tajnu vladu? Šta ste vi znali? Ne, jer komunističko obrazovanje je bilo čisto pozitivističko. Dakle, sve je bilo jasno, postojali su zakon istorije, kapitalisti su bili negativni. I ja sam, zato što sam se rano interesovao ne samo za tajna znanja, nego za istinu. Mene je u stvari zanimala istina. To je taj filozofski... I ko vlada svetom i šta se krije? Šta se tu... Sve mi je bilo nelogično. Ja sam video da komunisti, recimo, napadaju kapitaliste, rade sve pogrešno, a onda dobiju od njih ogromne pare.
Mislim, nije mi bilo jasno zašto Amerika daje milijarde Titu koji, na primjer, u Surdulici ima komitet partijski koji ima ideološku komisiju koja maltretira neke pesnike koji nisu dovoljno na partijskoj liniji. Nije mi bila jasna ta veza. I onda sam počeo da proučavam neku uopšte sistem uprave svetom i sad sam već došao do nekih predviđanja, pa sam testirao, recimo, ali predviđam. Ali i ti, Marina, ste bili deca komunizma. Marina je bila sekretar partijske organizacije na Likovnoj akademiji. Zamenik sekretara, evo, precizno, precizno. Da, i onda se razočarala 68. godine kad su se studentske demonstracije završile kozaračkim kolom i kad je ona shvatila da su u stvari studenti izigrani i da je to sve bila jedna manipulacija i onda je izašla iz partije. Onda je krenuo SKC, to je taj moment u stvari kada je titoistički režim, ne sam Tito, naravno, ali titoistički režim, shvatio da mora studentima da da nešto i da jednostavno politički angažman zameni umetničkim. To je već uradio Warhol. Već je bio taj američki, ili to Marioni. I Tito im daje dom UDBA, nekadašnji oficirski dom. To je cinično, strašno. Iz koga su upravo Apis i njegovi zavernici pošli da ubiju Aleksandra i Dragu Mašin, gde su održali poslednju zavereničku večer. Tako je, tako je. I onda... I šta se počinje da stvara u SKC? Nova zavera. Nova zavera, konceptualna zavera. Direktor SKC-a je... Pere Ignjatović, koji je bio šef FOS-a, ovog fakultetskog odbora Saveza studenata, pa onda, pošto je bio čovek pošten i nije mogao da se bavi politikom kao takav, a opet da ga ne bi potpuno sklonili. Komunisti su imali, to se mora priznati, kompleks buržoaske kulture i s njima je mnogo bolje bilo raditi iz te pozicije pesnika, reditelja i tako dalje, jer oni vas sklone društveno, ali vas ne likvidiraju, nego vas ostaju u nekoj poluslobodnoj zoni gde vi možete da radite praktično šta hoćete ako ste na višem duhovnom stepenu. Ako ste na nižem, onda se sekirate pa vam pukne srce. Ali SKC će se proslaviti kao za direktora postavljena Dunja Blažević, ćerka moćnog hrvatskog političara Jakova Blaževića. Tužioca na Stepinčevom suđenju takođe. Dunja je, pa njen muž je bio Damjan Damjanović, koji se takođe slika. Radomir Damjanović Damjan, koji je bio slikar i tada već fancy slikar. Ljudi su kupovali njegove plaže. Slikao njegove plaže. Plaže su bile čuvene. E, onda je on počeo u stvari da se bavi konceptualnom umetnošću kao jednom novom fazom u razvoju. I oni su imali i sina koji je danas isto živi u Beogradu i takođe je konceptualac. I onda je Dunja kao kustos galerije strahovito pomogla taj pokret konceptualni. Imali su prvu izložbu Drangularium, gde je svako doneo šta je hteo, na što su strašno reagovali svi ovi konzervativci, kao što je recimo Kalajić ili Đorđe Kadijević. Oni su se strašno iznervirali. Zašto? To je to kao nije umetnost. Ali naravno, ta umetnost je već u svetu uzela maha i mi smo treći. Prvo je bila Slovenija, pa Hrvatska, pa Srbija, a u Americi je to već, kako bih rekao, tržišno bilo priznato. Već su ogromne cene bile plaćane za Campbell konzerve Andy'a Warhola. A tvoja sestra Marina je studirala likovnu akademiju zajedno sa Slobodanom Šijanom, koji je prvo završio... Koji krije svoje slike. Gde su slike Slobodana Šijana? Ali Slobodan Šijan ima slike Marine Abramović, dok je ona još radila slike na platu. Tako je, a te slike Marina hoće da sakrije, ali ne može sve. Čekaj, tebi je sestra oduzela sve slike? Sve, apsolutno, te stare slike, što je ne samo meni, nego celoj familiji. Celoj familiji, ona to sve drži pod ključem i namerava da to... Ona je htjela da spali to. Htjela je da spali, ali to je malo odloženo i tako, ali... Ne želi da to iko vidi i sad vidjet ćemo kako... Znači ti više nemaš ni jednu sliku Marine Abramović? Samo fotografije. Ništa? Ništa. Apsolutno ništa. Da li si tad znao šta će postati tvoja sestra? Nisam, naravno, jer nisam imao uvid u sve šta se u svetu tada dešavalo. Ja sam imao ta 16-17 godina kad je sve to počelo.
ali sam video da se oni sastaju, da kažem, ta grupa, Marina, Neša Paripović, koji je posle bio i njen muž, 7 godina su bili u braku, zatim Šilja, ovaj, Todorović, pa onda Raša Todosijević, a bilo je tu i drugi, bili istoričara umetnosti, Jadranka Winterhalter, na primjer, i oni su se sastali svaki dan i tu su kovali zaveru, u stvari, da za novu umetnost u Beogradu i bili su tom da unište slikarstvo kao prevaziđenu kategoriju. Nema više figurativnosti, sad je nova estetika Džozefa Kosuta, takozvana nevrednosna estetika, znači samo se opisuje delo, govori se isključivo o tome šta se percepira čulima, ali se ne daje nikakav smisleno vrednostni sud. I to je bila ta iskorak u estetici u odnosu na prethodnu figurativnu umetnost. Svi su bili šokirani performansima Marine Abramović u SKC-u. Ona umalo nije izgubila i glavu. Jesi ti bio prisutan kad je ona gola ležala u jednoj petokraki oko koje je gorela vatra? Kako to bio? Jesam, tu je bio i... Pošto je vazduh bio razređen u centru petokrake, ona je u stvari se one svestila i to je primetio jedini Damjan, koji je onda ušao, shvatio je da ona malo dugo tu leži i onda je klik bio... Ona je pao u nesvet. Pa da, i onda je on izneo na rukama. I odneli su je u hitnu pomoć. Pa da, malo su je. On je onda shvatio da ona nema zapravo vazduh, jer je ta vatra prilično jako gorela. Velika je zvezda bila, pošto je ona cela ležala u tom unutrašnjem krugu, to su bilo nekoliko metara u piti. Kako se ti osjećao kad ti sestra gori pred očima? Pravo da kažem, bio sam zapanjen, jer nisam nikako to mogao da povežem, pošto je majka naša istoričar umetnosti, bila po studijama i on... Ona je bila direktor Muzeja revolucije. Kasnije je bila direktor Muzeja revolucije, a pre toga je vodila fond Moše Pijade pri srpskoj vladi i družila se sa svim umetnicima, sa Zoranom Petrovićem, sa Lukovićem, sa Ćelićem, tako da sam ja sve njih upoznao kao vrlo mali, što sam na sve te izložbe. I uvek sam se pitao zašto kad dođem recimo na jednu izložbu, onda sve slike su slične. Zašto jedan umetnik ne pravi različite stvari pa da to bude zanimljivije? Onda uvek me ga čuti, to je stil, to je stil. I tako sam ja upoznao te ljude, ja sam vidio to težak, ontološki, suštinski sukob između umetnosti do tada i neke nove umetnosti koja se probija. A video sam taj fanatizam koji je bio strašno infektivan mentalno i emotivno kod ovih ljudi koji su se kod nas sastajali. Smo živjeli tad u Makedonskoj ulici u velikom stanu i tu su dolazili svi umetnici. Zaverenici. Zaverenici jednu godinu dana, a imali su političku podršku preko Dunje. Jer dovoljno je bilo što je ona ćerka Jakova Blaževića, Jakov se nije uopšte u to mešao, naravno. Ali gde god ona nastupi, to je otvaralo vrata. Imali su velike pare, oni su za aprilske susrete grdno trošili svake godine, dole su strani umetnici. Znači, komunističke vlasti to podržavali? Podržavali su finansijski i to onako ozbiljno. Ali sve do trenutka kad je Dunja postala direktor SKC-a i onda razvela se od Damjana i onda je sledeći muž bio Žarko Papić. E, Žarko Papić je bio onaj ekonomista dogovorne ekonomije i tu je bio jedan veliki pad svega toga. Ali kako si osjećao, koliko si imao godina, tvoja sestra gori u plamenu kao spaljivanje veštica u centru jedne petokrake? Vrlo šokantno, pri čemu jedno sam sa ocem o tome razgovarao, mislim, otac i majka su bili razvedeni, ali ja sam išao često kod njega i on je rekao, a to ti je herojstvo, ko u ratu, to mora i umjetnosti, ako se ne istakne ništa. Tako je govorio. To je njegov komentar bio na Marininu zvezdu. Mora se istaći. Ona je stekao i opekotine i... Pa da, nije trčala na bunkere, jer je prošao bio drugi svjetski rat, ali je, mislim, napravila svoju... Ali je petokrak i gorela. Jest. Jesi ti razgovarao s njom kad je ona došla iz Bonn? Jesam, kako da ne. Ali ona je bila kao u nekom transu. Mislim, ona je potpuno bila opsednuta, u stvari, tom idejom i joj su intuitivni. Jest. I on je... I on je to smatrao strašno značajnim. Inače, on je bio pilot Luftwaffe i letao iznad Zagreba i bio je tamo na ovom aerodromu Pleso su oni bili stacionirani.
Ali Boys je pokušao zapravo da se svojom umetnošću na neki način suprotstavi toj rastućoj malograđanštini koju je podržavala jaka nemačka industrija. I u Düsseldorfu on je učio sve vreme studente da ne smeju izlaziti sa svojim stvarima na tržište i da iako ljudi to cene i kupuju, oni lično ne smeju da imaju, pošto je bio budista, nikakav osjećaj da je to dobro, nego da budu potpuno odvojeni od svega toga. I najzad je, kad su mu priredili izložbu u Guggenheimu, ja sam slušao to predavanje, se 2 sata pravdao pred studentima zašto je ta izložba uopšte održana. Jer u stvari, slično i Beckett uradio. Beckett kad je dobio Nobelovu nagradu, on je znao da je gotovo i onda je pobegao u Tunis. Jer šta znači Nobelova nagrada? Znači ti si etabliran, to prihvatio sad avangarda, si... to je gotovo. Tu nema više avangarda. Znači pobuna je završena. Pobuna je završena, platili smo te, priznali, slavimo te, gotovo. Beograd je pratio Marinine akcije. Ona je u SKC-u se sekla žiletom, nožem su je napadali. I to je žiletom obrnut u petokraku na trbuhu. To je sad sledeći bio performans, jer u stvari ona se na neki način pokušavala da oslobodi komunizma. Komunizam je bio jedna teška sektaška infekcija, to je sekta bila, komunisti su u tajnosti sve radili. Znači ona je nastala petokraku žiletom na svom golom telu, ne opsednuta đavolom. Ne, jer upotreba određenih simbola ima veze samo ukoliko je čovek zaista u potpunosti podudaran sa tim simbolima. Ali ako ih koristi kao sredstvo umetničkog izraza, onda očigledno ima nezavisnost, neku koja ga ne ubacuje u to isto stanje u koje ubacuje druge kad to gledaju. Tako da je izašao članak "Đavo u Marini Abramović" u New York Timesu, prenela i Politika, ali to niko ozbiljno nije shvatio. Nije ozbiljno shvatio što i nije istina. A jesi ti se bojao za nju? Da će ona nešto učiniti sebi ili će joj neko naneti neki bol, da će stradati, će izgubiti glavu? Pa nisam. Znaš kako, ja sam rođen religiozan i za mene u stvari smrt predstavlja moment kad postajemo besmrtni. Tako da nije to... Trenutak kad se rodimo, mi ulazimo u stvari u fazu jednog smrtonosnog obolenja i svaki dan mi samo gubimo životno vreme, što je glavno. Tako da ja nisam se nikad bojao ni za druge, a ni za sebe. Prosto nemam taj osjećaj. Pa jesi nekad s Marinom posle tih njenih akcija u SKC-u razgovara? Jesam, mnogo puta. I onda sam, kažem, ponovo shvatio šta je to umetnik. Umetnik nije svesno biće. On ne eksplicira ništa. Kako ona tebi se pravdala što se reže žiletom po golom telu, što dozvoljava da je napadnu nožem? Šta ona sve radila? To je tako nekako, to ja ne znam tačno, ali mislim, osnovno da to treba da uradim i onda se smirim posle toga. Tako ona odgovara. Tako govori ona, da. Od svojim... Ona ne daje nikakve podatke. Ali dobro, to i drugi, rezimo, pita reditelja za film, on ne zna ništa da kaže. Nijedan reditelj. Kakve eksperimente iz tog vremena pamtiš, Marine? Bilo je i nežnih stvari, kao na primjer oslobođenje vidokruga na fotografije Beograda, pa onda izbeljene neke kuće. I onda to je tako lepo izgledalo, Beograd bez nekih ružnih kuća. Pa onda, na primjer, cvrkut ptica u prirodi. To je opet bila reminiscencija na to što je, kad je Picasso imao prvu izložbu svoju u Moskvi, onda je Katerina Furceva, tada ona je ovako ko T-34 tank žena, ona je tada došla Picasso i rekla, ja ovo ništa ne razumem. A Picasso je odgovorio, a da li razumete cvrkut ptica, gospođo? I to je onda u njihovom, pošto su oni bili obrazovani likovno i tamo su imali istoriju umetnosti, su bili strašno opterećeni u stvari tim slikama iz prošlosti i stilovima, epohama, barokom, kubizmom, abstraktnim slikarstvom, oni su od toga svega oslobađali. To je bila možda i najlepša faza. Pošto su slike Marine Abramović pod ključem, da li bi mogao da ih prepričaš? Znači, usmena verzija njenih slika. Imala je prvu fazu Tenebr, sve tamno, to su bili neka mesečno, to je pre likovne akademije, meni se to jako svidelo, mi to podsjećalo uvek na Šagala.
jer i Šagal, kao što znamo, je odbijen u Vitebsku sa likovne akademije zato što nije umao ništa da nacrta. Dakle, ni Marina ne ume da nacrta. Sad kad bi, recimo, ove vazne ili ovo trebalo da nacrta, to bi bio veliki, veliki problem. Uvek je pratila svoju misao i svoj gest, a nije pokušavala uopšte da nauči tehniku. Ali tada to, pošto se radi o slikama koje je radila u 14., 15., 16. godini pre akademije, onda one imaju neku neverovatnu snagu, ispoljene duše direktno na platno. Sve su na lesonitu, pa tamne i dalje, nije tehnologija dobra, pa su sad po meni verovatno još i bolje kad bi ih videli. Znači, to otprilike kao Maljević, crne slike. Da, malte ne. Pa da, Maljević je odbio ovoga, upravo on je odbio Šagala sa akademije. Ali ona je u stvari intenzivno tad čitala. Strašno mnogo je čitala i to unutrašnje preživljavanje se videlo na tim slikama kojih je bilo jako mnogo. Ona je po 3-4 svaki dan. Svaki dan slikala. 3-4 slike dnevno? Po 3-4 slike, ima strašno mnogo tih iz prve faze. Jako mnogo. Pa na akademiji šta je slikala? Na akademiji posle se borila 2-3 godine sa programom, jer oni tamo stave, ne znam, volujsku glavu, pa draperiju, pa stave neke čičkove i sva to moraju svi da crtaju tu mrtvu prirodu. To je za nju bilo strašno. Pa kad god bi prošla ispit, ona to sve uništa, to što je crtala. Te prošle godine. I kad je došla kod Stojana Ćelića na specijalku, na postdiplomsku, tu se otvorilo, jel, Stole Ćelić je isto bio abstraktno nastrojen i onda je on puštao i svoje studente da slikaju šta hoće. Onda je slikala fazu oblaka. Oblaci, nebo i tako. Sad to je bila malo reminiscencija i na Magrita. Magrit ima neke takve slike. Ali to je bio moment u stvari kad je ona, znači, raskrstila je sa ovom tamnom fazom zemlje, između se emotivno ispražnjavala u stvari u jednom životu koji je bio vrlo intenzivan tada, mislim, društvenom životu, i onda je otišla u oblake i to je bio kraj slikarstva. Više nije slikao. Posle oblaka ništa nije slikao. Više nije slikao. Ona je otišla u majstorsku radionicu Krste Hegedušića u Zagreb, koji je bio veliki majstor iznad Titovog radnog stola u Užičkoj 15. Stajala je monumentalna kompozicija Stubičke bitke i pobune Matije Gupca. Kod njega je ranije išao i Vlada Veličković i mnogi drugi su od njega učili. Šta je Marina naučila u Zagrebu? Ništa u vezi slikarstva, jer nije ni htela da uči slikarstvo, ali naučila je neke tehnološke stvari koje kasnije mogla da primenjuje da je slikala. Naprimjer, Hegedušić im je rekao, ako hoćete da vam žuta bude uvek tako lazurno, lepo, prozračana, onda morate laneno ulje 15 dana na aprilskom suncu da grejete. I tako vrlo konkretne savete im je davao, ali je odmah shvatio da Marina nije završena individuacija, odnosno da će se dalje razvijati i da ne treba vršiti nikakav pritisak. Bio je veliki pedagog po meni, fantastično je umeo ljude da proceni. I svakog utorka on je u 11 sati imao te čajanke gde je uglavnom gotovo svaki drugi utorak dolazio Krleža. I sad Marina, jao, kaže, Kržan je stalno pričao snove i kaže, toliko je jeo čokoladnih bombona. Krleža jeo. Krleža po ceo to činio čokoladica, onih cak, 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 dok to priča. E, kaže, onda im je jednom držao predavanje, pošto je o tome pisao se o Paracelzusu i to je ona zapamtila kao neverovatnu. Neverovatnu priču, ali su i drugi dolazili, jako mnogo značajnih ljudi tada, ne samo u Hrvatskoj, nego i ljudi na proputovanju je dolazilo na te čajanke ili kafe koje šta pio i onda su pričali tako potpuno otvoreno u majstorskoj radionici razne stvari. To mislim da je glavno iskustvo u stvari. A kad je ona tebi rekla da više neće da slika? 76. godine, sve je to već bilo završeno, i dobije ona mesto asistenta na Likovnoj akademiji u Novom Sadu.
Ona je to shvatila kao da su je vezali ruke i noge i bacili u tamnicu. Užasno se loše osjećala jer, znate, kad čovjek postane asistent, onda on normalno ide do redovnog profesora i to je jedan život određen. Nema tu sad šta levo desno. I ona nije htjela da ponovi u stvari život svojih profesora, htjela je nešto potpuno drugo i pala je u jednu prilično tešku depresiju. Otišla je na ova dokumenta Kassel, to je bila smotra avangardne umetnosti, u to doba i vratila je sad potpuno izbezumljena. Ja se pamtim jedan čudan parapsihološki događaj. Zašto? Jer ona vidjela u sebi da ona sve to može bolje od tih ljudi, a oni su tamo strašno značajni, svi su priznati, ta umetnost je svetska, a ona i dalje tu se ne slika, jer ne može više da slika, ali ne može više ni dalje da se razvije u Beogradu, jer to, znate kako, od nas sve krene pa se blokira, i dobro i loše. I onda je ona legla u krevet dva mesečnih stvari koje inače nisam od roditelja, jer komunisti su bili zavrnići. Nikad ništa nisu rekli od onoga što su videli, recimo, u ratu i znali. To ih ja krivim. U redu što nisu shvatali ovo i ono, to je, ali da ništa ne kažu, to sve sam morao sam da učim, ne samo ja, nego i svi drugi. A Tom Gotovac imao jednu fantastičnu svest, vrlo pronicljivu i u stvari je bio stalno kreativan. Non stop je, on je kreirao svaku situaciju. On je počeo da pravi avangardne filmove pre Andija Warhola i po Morrisseya. Ma pre, kakvi, to je još... Ovi su tamo 65. a 6. Tom je 61. druga. Jer njegov otac... Šta je radio? Ja sećam se... On je sin jednog zastavnika JNA. Sin zastavnika JNA koji je bio strašno strog, koji je u stvari Toma maltretirao. I Tom, da bi se nekako oslobodio zavisnosti finansijske od oca, on završi kurs za bolničara i bio je bolničar u bolnici Rebro u Zagrebu. E, i tu je on upoznao ovog Pansinija, ovog fotografa, i onda je došao do kamere, došao je u stvari do, pošto nije tad bilo lako snimati, to je bilo skupo. I on je onda snimio film Krovovi Zagreba, fantastičan film, to je na 8 mm, samo zoom na krovove. I to je takva slika Zagreba, to je, vidite, ceo Zagreb preko tih krova. Tako da je to, po mom mišljenju, prvi taj underground film što su posle radili Yoko Ono i John Lennon. I došli u Beograd sa tim 8 mm filmovima svojim, ali to je bilo tek 68. Ovo je 61. Tom je, onda je snimio film Šetnja. Ništa, samo se šeta. Šeta se u krug. Što je tada bilo potpuno izvan ljudske percepcije umetnosti. To se nije smatralo umetnošću, nego to su tako neke ludosti. Dakle, tek kad se proširila svest publike, ne samo pojedinih umetnika, tad je to prihvaćeno. Posle smrti svog oca koji je stradao, jer ga je udario tramvaj, on je snimio film. Jest. On je snimio film, skinuo se go i u glavnoj ulici Ilica u Zagrebu, gde su tramvajske šine, on je išao go i ljubio šine u 5 sati ujutru i to je snimljeno i bilo je poslije jedna reportaža i u Studentskom listu, tako da je to i Beograd video, jer je to smatrao najzad sloboda, eto, Boga o slobodi, jer otac ga je strahovito pritiskao. Ali on je došao u Beograd da studira režiju. Bio je stariji od vas 15 godina. Tako, 15 godina. On je došao u stvari kod Saše Petrovića i tu je bio u istoj klasi sa Lazom Stojanovićem. I bio ostao mi glavni junak čuvenog filma Plastični Isus. I glavni, jeste. I to je bio njihov zajednički projekat, jer je to bio prvi dugometražni film koji je bio diplomski film jednog studenta na akademiji. Do tad se na razne načine diplomiralo, mislim, kratkim filmovima, manje više. Pošto je bio Joca Jovanović koji je dobio već u Srebrnog medveda u Berlinu za Izrazito ja. I tako, bila je atmosfera tada, veoma umetnička atmosfera na akademiji. On je, prva verzija Plastičnog Isusa je nosila naziv Putovanje u mestu. A zašto Putovanje u mestu? Zato što su se Tom Gotovac i Laza dogovorili da se kamera ne pomera. Znači da kamera bude statična i da se montira unutar kadrova.
Znači, dugi kadar, i onda se sad tu interveniše, ali da se snimi, to je bio maksimum kadar od 10 minuta, jer toliko je mogla 35-ica, to je 300 metara su bile rolne i to je bilo 10 minuta filma. Znači, to su bili najduži kadrovi i ima takvih kadrova u Plastičnom Isusu. E, posle, kad je Laza umontirao dodatno materijale, onda se pojavio problem, jer jedini četnički materijal, spremte se, spremte, četnici, bio jedan švenk. I to mi je rekao, ne švenk, pa rekli smo da sve bude u mestu. Nađi jedan, pa onda ceo ustaški žurnal koji nije montirao ni Laza ni Tom, koji traje dugo, i on preseče u stvari to dijegetičko tkivo filma, samu dramaturgiju. I onda su se oni zapravo razišli oko toga filma. Ali Tom je briljantan tu glumac. Pri čemu je on išao kod jednog čuvenog surdopedagoga, Četka Brajevića, koji je bio za gluvoneme i koji je takođe imao fantastičnu metodu lečenja mucavosti. A Tom, kad je snimao Plastičnog Isusa, on je još uvek mucao i zato peva na špici. Kad je pevao, onda nije mucao. I onda ima pevajuću špicu u Plastičnom Isusu, otpeva, jeli, sve to. A posle izlečio mucavost kod Cvetka Brajevića. I to je bio takođe protest protiv filma, inače mu to nije ništa smetalo. Kakva je bila atmosfera na tadašnjoj akademiji pre nego što ste svi zabranjeni posle Plastičnog Isusa? Po meni vrlo dobro. Žike Pavlović. Da, mene je primio Saša Petrović na akademiju, a je Žika Pavlović preuzeo klasu, a ja sam u stvari teo zbog Žike Pavlovića da studiram, jer sam gledao prethodno i Buđenje Pacova i gledao sam Kad bude mrtav i beo i video sam da tu, mislim, gledao sam i ove druge, ali sam znao da će Žika doći na akademiju i zato sam u stvari to hteo da upišem, a Saša Petrović je vodio starije klase, ali je bio glavni na prijemnom ispitu. Kakve si mislio da ćeš snimati film? Meni je najbliže bio, moram da priznam, Makavejev po nekom osjećanju filma. Znači, montažna igra sa određenim intelektualnim porukom. Montaža atrakcija. Montaža atrakcija, to je bio moj. Nisam bio za pričanje priče. Uvek sam se užasavao naracije, zato što sam bio blisak nad realistima i kao pesnik. I onda sam teo da to na rez izvlačim iz podsvesti. Kad se spoje dva kadra, pošto mozak uvek uspostavlja neku priču, neku naraciju, kad se spoje dva čudna kadra, onda onaj rez koji zapravo nema debljinu, on iz podsvesti izbacuje tu vezu, ta dva kadra. I na taj način sam ja shvatao Bunjuela i Bunjuel mi je bio neki uzor, ali takođe i Makavejev. Ali nikad se to nije ostvarilo. Recimo, Makavejev nikad nije ni blizu bio da održi bilo kakvo predavanje na akademiji, a kamoli da bude profesor. To nije dolazilo u obzir. A čekaj, koliko godina si ti izdao prvu zbirku poezije? Tebi izdao... Sa 15 godina. Imao sam 15 godina. Kako si upoznao Vaska Popa? Bio sam na moru i tu sam, i tamo mi je odjednom, sad to je to, ne zna se kako i zašto, palo na pamet, pišem pesme. Ja sam napisao jedno 30-ak pesama koje su se meni jako sviđale i mislio sam, pa dobro, izdavačka kuća, ja imam pesme, ima i drugih pesnika, čitao sam druge, vidim ja, nije to mnogo gore od njih, i ja lepo to sve otkucam, imao sam mašinicu, otkucam i odnesem u Nolit, tamo Draganu koji je bio sekretar redakcije. I ništa. Jednoga dana zvoni telefon, dobar dan, ovo je redakcija Nolita, da li je tu taj. I moja baba kaže, jeste, evo sad ću ja njega da vam dam. Kaže, jeste sigurni da njega tražite? Kaže, da. I da mi, i kaže, znaš šta, kaže, dođi, jel ti možeš, šta radiš danas, kaže, u 12 sati, pa reku, u 12 sati ništa, u 2 idem u školu, dođi, kaže, u Nolit, hoće pesnik Vasko Popa s tobom da razgovara. Ja dođem tamo u 12 sati u Nolit i prijavim se redakciji, dođe Vasko Popa i on sedne onako na stoji i pita, znaš šta, kaže, molim te, samo reci jednu stvar, jesi ti ovo negde prepisao? Jer, kaže, ja znam Vinavera, kaže, i tu ima nekih sličnih stvari, ali koliko sam ja tražio, nisam mogao da nađem, kaže. Ne, rekao, to sam ja sam pisao. Pa, kaže, to je sjajno, to ću mi da štampam. Eto, to je ceo razgovor. I onda je on to izneo na kolegijum, bio je tad Zoran Mišić i drugi, stvarno su štampali. Ali on ti je otkrio neku
zaveru Malteški vitez. To je bilo znatno kasnije. Ja sreo sam ga na ulici i on je rekao, hajdemo, kažu, u Excelsior da nešto popijemo. On je tamo sedeo. I u Excelsioru smo imali jednu tako čudnu priču. Eto, kaže, svaki čovek greši. A to je već počeo rat, to su 91. druga. Nije još, i bilo je sve mutno. Jao, kaže, pazi s kim se družiš. Kaže, ovo je opet počelo strašno vreme. I tako bio dosta depresivan. Evo, ja sam napravio, kaže, jednu veliku životnu grešku, jer sam bio kukavica. Rekao, zašto? Vasko, o čemu se radi? Mene su, kaže, malteški vitezovi, pozvali pismeno, kaže, već su elektori, pošto elektori za Nobelovu nagradu su Englezi, njih ima 230 i nešto, oni prvo to čitaju i kad prođete taj elektorat, onda se tek to uopšte predlaže, jeli, da ne bi čovek neku lažnu nadu imao da će dobiti Nobelovu, a da nije ozbiljan predlog. I mene su, kaže, malteški vitezovi pozvali na sastanak u Jerusalim, pre, kaže, preče, da li 12 godina, tako nešto. I ja sam, kaže, to s oduševljenjem hteo da prihvatim. Međutim, dođem kući, on je stanovo tamo Bulevar Kralja Aleksandra, broj 26. I dođem kući i kaže, tamo sam legao da se odmenim, kad, kaže, zvoni telefon. Kaže, dobar dan, dobar dan. Ovde je, kaže, Bevc, Edvard Kartelj. Hteo sam da vam kažem da u ovom trenutku za nas ne bi bilo dobro da vi, kaže, prihvatite ovaj poziv da idete u Jerusalim i da dobijete, kaže, nagradu. To je naše mišljenje, a vi kako hoćete. Hvala, doviđenja. I kaže, Vasko, ja sam onda, u meni proradi strah, treba doći do aerodroma, ovo, mislim, kako, šta, znam, kaže, ko su, to su ubice, kaže, ja ne mogu tek tako da prenebregnem to. Ja... Kaže, jedan dan, drugi dan, lomio sam se, šta da radim i na kraju ovima ne odgovorim ništa. Uopšte ništa. Ništa, kaže, nisam reagovao. I kaže, prođe jedno 15-20 dana i dođe opet pismo, a sad dođe čovek koji mu direktno da, kaže, došao čovek iz Jevrijskog muzeja i preda mu pismo lično, a koje bi kaže, mi smo vas čekali, vaša stolica je bila spremna za vas, ali je ostala prazna. Tačka. I on je iz straha postao veliki komunista. On je iz straha posle pisao onu prigodnu poeziju u politici o nekim, ne znam, družio se sa, da kažem, penzionisanim pukovnicima i napisao je neke loše pesme. Čak, šteta. Strašno. A mogo je da bude Nobelov. A mogo je da bude Nobelov. Pa mora se biti hrabar. Naši ljudi su u stvari strašno koruptivni i čim mu se malo nešto zapreti, recimo nećeš imati para ili ovo i ono, to je već dovoljno. Mnogi su izdavali sebe samo za platu. Nije tad bio ovako izdati ni knjigu. Ti si izdao prvu knjigu o Tarotu. I hteo si da objaviš oglas u politici. To je 79. bilo. Ovo je, znači, 67. sam ja izdao ove pesme. A onda ništa ja više nisam mogao da štampa. Na mene je pala teška, a na teba. Koji filmovi su zabranjeni, zašto? Jedino zato što su bili slobodoumni, ali razlog dodatni je bio što sam bio student Žike Pavlovića, a što je Žika Pavlović tada bio proglašen za četnika zbog zasede i onda jednostavno njega su suspendovali iz nastave, a obrazovana je komisija za pregled naših filmova. Za njegove studente. Jest, za pregled filmova. Da li može ili ne može da se s time ide na ispit i šta uopšte s time da se uradi. Predsednik te komisije je bio Ratko Đurović, inače scenarista Neretve. On i Ugo Pirosu i prijatelj Veljka Bulajića. Zatim je bila Borjana Prodanović, ona je čerka onog čuvenog ministra... Bore Prodanović. Bore Prodanovića. I ona je bila, zatim je bila Zorica Jevremović-Munitić, koja je tada bila velika komunistkinja. Onda takođe Đaga Mićunović, Branislav Mićunović, koji, evo, ne znam da li je sad trenutno, mislim da nije više... Ministar kulture. Ministar kulture Crne Gore. Crne Gore, koji je bio student i onda se već videlo da pravi karijeru. I ovaj peti je bio Milenko Jovanović, jedan čovek koji se posle potpuno... Šta je bio u tvojim filmima, ja sumnjivo? Ma, teško je reći šta je tu bilo sumnjivo, to sad nikom nije sumnjivo.
ali sam snimao, prvo sam dva filma snimio, jedan je Besmislica, Ponos kosmosa, i tu je bila pesma Sve ptičice izgore, gore sleteše na more, nisam ni znao da je to četnička pesma. To je bila jedna koja se mešala muzički sa Apsolutno te volim ja i tako dalje. Onda je drugo je bio Kitica milosti, to je u stvari priča o Ciletu Marinkoviću slikaru, i on tu igra glavnu ulogu, izvanredno izgleda, i koji kao traži Narcisu svoju devojku i ne može da je nađe, ali ja sam tu snimao sve to na reci, pa je to podsjećalo na Žiku Pavlovića, a ima i jedan kadar jednoga invalida, u stvari, koji prelazi, koga smo pitali, koji prelazi ulicu u kolicima na jedan poseban način, ispod čega ide tekst Rasija, Rasija, rađinama ja. A to sam stavio, evo zbog čega, što je postojala, što je bila čuvena izložba Deca sovjetskog raja, bila izložba pre Drugog svjetskog rata, koja je prikazivala kao one koji se rađaju u promiskvitetu komunizma, kao bogalje i kao neke hendikepirane ljude. To sam ja napravio na to reminiscenciju, a to mi niko nije poverao. Pa to je bila umetnička sloboda, ali tada zabranjena. Potpuno ništa. U nekom od tvojih filma igrava i tvoja sestra Marina. To je u stvari kraj jednog konceptualnog rada u SKC-u u okrugloj sobi. Tamo ima jedan deo koji je, jedna soba, u stvari biblioteka, koja je potpuno okrugla, ona je to prekrila belom hartijom, i sad kad se skidala ta hartija, onda su svi u stvari došli i skidali, onda tako ima jedna grupna scena gde se, zajedno sa Marinom naravno, gde se taj njen rad sad pretvara u stvari u ništa, u memoriju, u istoriju. Šta si ti radio u Beogradu kad si bio zabranjen kao reditelj? Nisam više mogao da snimim nijedan film kojim bi položio ispit. Jer su nam uveli pravilo da mora 14 profesora gleda scenariju. To u toku godine nije moglo da se koriguje i ispravi, pa smo kao ludaci polagali ispite na osnovu knjige snimanja. Znači, knjiga snimanja, i sad mi rukama i nogama objašnjamo šta bismo mi, kako tu režiramo. Pričavate nesnimljene filmu. Jeste, to je trebalo snimati posebno. To je bio film, u stvari, kako se ljudi snalaze, kako da ubede nekoga u nešto što ne vidi, da treba da vidi. I to je u stvari taj moment kad sam ja idući ulicom, pošto moja sestra i Ljubiša Ristić, reditelj, oni su iz istog odelenja druge gimnazije. Isto godište, isti razred. I ja onda odjednom vidim Ljubišin Volkswagen na ulici. I znam ja, on se druži sa Filipom Davidom, sve ja to ispovežem, a Filip David je na drugom programu RTS-a, koji je tada imao jedan solidan dramski program i odlične projekte, on je tamo urednik. I ja ti onda sačekam, stanem ja pored auta i sačekam Ljubišu da se vrati, a pošto se on je bio frekventan, uvek je jurio ovam, onamo, nisam dugo čekao, vrati se. Ja kažem, Ljubiša, da li bi ti mene mogao da povežeš sa kaže, kako da ne, idemo, mi idemo, i sedi u kolo, idemo kod njega kući, to je već bilo negde posle podne, i odemo, ja kažem, evo, ja bi nešto snimio, doneću sve što treba, i pokažem ja Filipu i ove filmove, i Kiticu milosti, i sve tu, i on kaže, ma, dobro, kaže, ovako ne može za televiziju, ali dajde neku dramu napravi, i onda mu predložim dramatizaciju Luigija Pirandela, što sam smatrao da će proći kao što se i desilo, Svetlost iz druge kuće. I onda sam s tim, u stvari, polagao ispite. Nisam hteo da polažem na knjizi snimanja. Tako da su mi oni u tom trenutku pomogli. Kako je tvoja sestra Marina reagovala na to što si zabranjen? Uopšte nije reagovala kako bi to radila, ne znam, sestra ili neko od nego je rekla, ma ajde, kaže, sve to nema veze, ti samo treba da slediš taj svoj unutrašnji glas, i kaže, to što ti misliš da je istina, i ako ne možeš, kaže, ovde, onda idi tamo. Pa gde je tamo? Idi, kaže, negde, ne znam nija gde, kaže, otići ćemo u inostranstvo. Ja sam onda čak počeo da planiram, lepo da napravim na moru samoubistvo, da nađu čamac, a da ja odem u Trst. Jer je u komunističkim porodicama, između porodice i društva, je vladala entropija. Nisi se niko mogao obratiti. Porodica je reagovala isto kao partija. Prema tome, ja kao komunističko dete... Ti si odvadnik i od porodice i od komunizma. To.
Znači, nemam saveznika, nego sam sam, moram svuda da krijem šta u stvari mislim. Mogu da radim, da radim svašta, ali to nema, ako nešto i radim, to nema nikakvu rezonancu u društvu. U američkom filmu o tvojoj sestri Marina Abramović, ona kaže da je majka nije nikad pomazila, da je bila jako stroga, da je zabranjivala da izlazi u grad, da je morala da se vrati kući rano. I otac i majka su imali vojne činove, to također treba imati. Jesu i otac i majka narodni heroji i generali? Pa nisu, ne. Otac nije ni general, ni narodni heroj. On je kao pukovnik, kao pukovnik bio demobilisan, a narodni heroj nije bio zato što je streljio 300 Bugara. Zato nije bio narodni heroj. To sam ja kasnije čuo drugih ljudi, jer oni su zarobili neku jedinicu u Bugarsku kod Užica, prva proletarska, on je bio odmah u prvoj proletarskoj, kao i majka, ali ona je bila u sanitetu. I onda su njegovog najboljeg prijatelja su pogodili Bugari, ali u stomak i tu se sporo umire. I onda su ga stavili on ga je stavio uz jedno drvo i onda su ove zarobljene Bugare oko 300 caka, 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 caka. To je bilo to. Znači ratni zločin. Ratni, čisti ratni zločin, ali koji, ne možda, to je Tito rekao, posle on bio komandant Titove garde, to mu je posle bio plus. Najviše su Bugari napadali Tita i sve to komplikovano. Ali, a šta je bio tvoj otac? On je komandant Titove garde? 46. godine je bio komandant Titove garde, godinu i nešto dana, da. A majka kad je postala direktor muzeja revolucije? U 70. tamo i 4. 5. 6. tamo. Ne, kasnije. Znači kasnije, kasnije? Kasnije, kasnije, da. Pre toga je, kažem, radila u srpskoj vladi kao to referent za umetničke poslove. Ma, mislim, oni su vodili računa o kulturi. Recimo, vodilo se računa da se slikarima otkupljuje povremeno nešto da oni mogu da žive. Da, da, nije to bilo ko danas. A šta je radio kasnije tvoj otac u vojsci? Pa onda je branio ove koji su išli na Goli otok i onda su ga premestili u Mostar po kazni, ali onda se on demobilisao, pa je bio sudija za prekršaje i najzad je bio na elektrotehničkom fakultetu, predavao je ONO i DSZ, opštenarodnu odbranu i društvenu samozaštitu i bio je vrlo omiljen profesor. A evo zašto, na primjer, kaže ovako, skupe se studenti. Oni naravno imaju šta da rade drugo nego da sede na časovima predvojničke obuke. I onda je on rekao, ako ko dođe na jedan čas i upiše se, to je, kaže, dobar student. Ako dođe, kaže, i na drugi čas, onda je, kaže, sumnjiv. Ako dođe i na treći čas, to je strani špijun, kaže, koga treba odmah, kaže, odstraniti. I tako pravio je viceve, tako da su ga jako voleli. Kako su oni primili Marinin odlazak u inostranstvo? Otac je primio sa svim to lepo, zato što jako mnogo Abramovića još u 19. veku sa Cetinja iz okoline otišu u Ameriku. A u stvari tamo rodbinu, to je ta ekonomska emigracija još pre Prvog svetskog rata. A majka je smatrala da je Amerika jedno veliko zlo i da je to tamo surovi kapitalizam, da se ljudi izrabljuju i da tu nema umetnosti, jer je umetnost naravno u Evropi, jer je Evropa stara kultura i da to otprilike kao na Divlji zapad, recimo. Da je otišla, ne tako. A kud je zapravo Marina otišla? Ona otišla je prvo u Holandiju, ali je bila veza s Amerikom sve vreme. Amerika je bila taj uzor zbog Warhola, jel? Ali otišla u Holandiju. E sad i Holandija je bila interesantno područje, zato što to je jedna renesansna zemlja. A je ona imala neki plan kad je otišla u Amsterdam? Pa sem pravog bekstva nije, koliko znam, ne, nego je postoja ta galerija De Appel, koju je vodila jedna švajcarska porodica u Holandiji i koja je već pomagala konceptualu i ona se susrela bila sa Ulejem pre toga na nekom festivalu i onda su odlučili da zajedno rade, pa su onda ostali zajedno 12 godina. Ono što je interesantno, 12 godina, svih 12 godina, Ministarstvo kulture Holandije njima daje subvencije. 12 uzastopnih godina, tako da su bili ovako pomognuti od Holandije. Oni su putovali po svetu, bili su u Indiji. Marinu je jedan guru provalio da će postati najveća na svetu. Ona se
na neki način osjećala budistom. I onda je po nekom sobstvenom osjećanju, ne po znanju budizma, tako da je ona praktično zapravo svo to znanje primila od samih gurua, od samih lama. I on, nakon što je učitelj Dalaj Lamin, koji je bio Rinpoče, vrlo visokog ranga, on jednom nju oslobodio karme. On je u stvari rekao, znate, kaže, sad će, a to su hipnotizeri. Mislim, nema tu nikakvog rituala. On jednostavno sedi ovako preko puta vas i radi. Radi kao što rade ljudi koji su u stanju da mentalnim sredstvima, dakle, oku nevidljivim, rešavaju stvari. I ona se odjednom osetila, kaže, kao da nema težinu. Jer je cela prošlost u magnovenju, to je ona kao hipermnezija kod davljenja, joj se prikazala kao potpuno besmislena. I tog trenutka, kaže, ja sam bila sasvim novi čovek. A onda je nakon toga ovaj guru rekao, kaže, a vi ćete, kaže, ići visoko, visoko, visoko. I u stvari danas jeste onaj ženski vrhov, mislim, u tom nekom ranku. Ali pre toga bile su decenije potucanja po čitavom svetu. Ona je trajala je 25 godina, da. Putovala nekakvim kombijem, autobusom u kome su živeli. Oni nisu imali nikakvih redovnih prihoda. Oni su u tom autobusu i spavali i jeli. To su najlepše godine njim i oni sami kažu. Oni su računali da im je tako da žive u autobusu pokretno, najjeftine, ne moraju da plaćaju ni stan, ni hranu, ništa. Imali su Albu, šar planinca koji ih je grejao noću, jer tako da legnu pored njega i ona radi kao radijator, a to je bio Renault francuski, onaj policijski onaj auto. Koji je na kraju izložen na njenoj retrospektivi u Muzeju moderne umetnosti u Njujorku. Jeste, to je sačuvano i to su... Šta si ti znao o tim njenim putovanjima po svetu? Redko je dolazio. Na dve godine dođe vrlo kratko i onda ispriča tako fantastične priče i ponekad piše. Uglavnom vezane za njen rad, jer ona apsolutno ceo svet vidi kroz svoje ja. Mislim, ali to je umetnički dozvoljeno. I ona ispričala fantastičnu priču. Kad su odlučili da prave taj performans Susret kultura, budisti, onda aboriđini i oni kao predstavnici evropske kulture, znači Marina kao crvena i ovaj Ulaj u stvari. A inače, Ulajev otac je jedan od onih 6000 ljudi koji su se vratili sa Staljingrada, koji su preživeli Staljingrad i on je došao u kolicima, teško bolestan i onda je dao amanet Ulaju, kaže, kad budeš imao 18 godina i treba da ideš u vojsku, beži. Molim te, nemoj ići u vojsku. Tako da je Ulej, kad je trebalo da ide u vojsku, otišao u Holandiju. To je bilo 2 sata vozom, nije bilo Evrope. I tako je on tamo živeo u Holandiji, radeći za Polaroid kompaniju, što su posle iskoristili na kineskom zidu. Napravili su celu seriju tih ogromnih Polaroida. I Marina, u stvari, i Ulej su se... Ona je otišla da bi prikupili lame i da bi prikupili aboriđina. Već su bili oni u Australiji 2 godine isto putovali. Onda je Ulej otišao u Australiju i tamo je primljen u aboriđinsko pleme, pošto su oni tamo u stvari, kako bih to rekao, verovali u stvari u animizam. E sad, animizam, šta je animizam? To je verovanje u život neživih stvari. Onda je taj medicine man, ono vrač, jednog dana izveo Ulaja iz sela i onda su išli, doveo ga je ovako pre 3 stene. Onda je rekao, ovo je moj deda, ovo je moja mama, ovo je kaže. E, a to je najveća čast kad on sad pokaže u stvari gde su duhovi predaka, jer onda ovaj to može da zloupotrebi, to se krije. Tako da su ogromno poverenje u njega imali i onda su mu tog aboriđina poverili da ga dovede u Amsterdam. A aboriđin je u Amsterdamu ostavio njima slike, oni slikaju kao poentiristi, samo tačkicama. Tako aboriđina, samo sve tačkicama raznih boja. I to je bio poklon njega Ulaju, s tim da ga Ulaj vrati u pleme. On ga je morao onako da ga babysituje potpuno.
a Marina je dovela Lamu. E, kad je završen ceo taj projekt, onda su Lame, znači oni svog Lamu nisu pustili, nego je došlo pola manastira tamo u Holandiju, onda su Lame rekle, sad ćemo da sutradan, kad je sve završeno, sutra da imamo puđu za dug život. E, u 6 sati je to trebalo, njihov avion leteo rano i sad, svi dođu na puđu, dođe Marina, dođe čak i aboriđen i on kao poštuje, on sve vere. I ovaj, međutim, jedini koji nisu došli vlasnici ove De Apel galerije koje su se uspavali. Dakle, istoga dana, popodne, oni su se svojim privatnim avionom vraćali u Švajcarsku i avion je udario u brdo i oni su svi poginuli. Ali, onda sad dođu oni u galeriju De Apel i zateknu telegram koji je došao 2 sata pre te nesreće u kojoj Lame izražavaju žalost za ono što se desilo sa njim. To je... Koliko ranije? 2 sata. Da, oni su poslali telegram jer su sletali negde. Oni su isti dan su putovali. Znači, ovi su krenuli. Pa da li je bio telegram sad iz Singapura? Negde su sletali na tom putu. Odatle su poslali telegram i nastavili dalje za Indiju. Ovi su bili svi paf kao niko nimao komentara. Marina Abramović nije tek tako postala najveća na svetu. Ne. Na četvrt veka je muke. Šta je ona sve prošla? Pa ja mislim da je prošla to klasično ispražnjavanje uma u stvari koje je ostaje za cene radova, za galerije, za kustose, umesto da ostane u svom nekom duhovnom stanju koje ga razvija dalje kao ličnost iz koje u stvari ide sva umetnost. I sad mislim da ovaj film Artist iz Present pokazuje da je na ovoj izložbi da je došlo 700 i nešto hiljada ljudi. Mislim, to je potpuno neverovatno, očigledno očuvana iznutra, jer ne bi ti ljudi došli, tu nema prevare. Mislim, publiku ne možete prevariti, ako nešto ne valja, publika ignoriš. Tako da, očigledno, potpuno se posvetio. Da umetnik će biti prisutan i kad zauvek nestane. Pa da, zato što je duša večna. Pa mislim, umetnik je u stvari duh, mislim, nije telo umetnika. Mada, ako hoćemo ispraviti, i telo je večno, pošto su to atomi, samo matematika se menja, mislim, dezorganizuju se. Dobro, Marina ti je pričala na tim beosvetskim putovanjima, šta je sve doživjela? Ona se podvrgavala i tom dugotrajnom gladovanju po 40 dana u manastirima na Himalajima, gde nikoga ne vidi čovjek i gde uglavnom sve vreme sedi i spava samo malo naslonjen. Znači, postoji jedna poza u stvari u jogi koja je strahovito važna za buđenje kundalinija. I ona kaže da je... Bilo je prilično hladno tamo. E, u jednom trenutku, ali to je bilo, na primjer, nakon, verovatno, prve nedelje, možda i neki dan više, ona je, kaže, osetila u stvari kako ide toplota. I više nikak, uopšte nije više bilo zima, sve do kraja. A od jela ništa, dođe mala jedna zdelica samo sa pirinčem, a količina se lagano smanjuje. Tih 40 dana, poslednjeg dana, dobije samo vodu. Nema nikakvog pirinča. I mislim, ona je pričala, kad god je pričala, uvek takve anegdote. Ja recimo, nikad nisam čuo neku priču šta je neki galerista rekao ili šta je neki kustos uradio. Ona to, kako bih rekao, nije smatrala značaj. Takođe, kad su bili, to je interes, to je sad ona i Ulaj, kad su bili u Australiji, onda je to isto aboriđinsko pleme koje je primilo Ulaja, onda je primilo i Marinu. Kaže, sad, to je bilo posle. I u jednom trenutku ovaj, kaže, vrač, kaže Ulaju, kaže, dying eagle, umirući orao, ti si, kaže, umirući orao. I to je bilo sve. A ovaj, za Marinu kaže, ti si, kaže, prazna svetlost. E sad, to ima sad opet veze vrlo čudne sa budizmom, jer Dharma Kaya u stvari znači kao pojam da je suština intelekta praznina. Ali iz te praznine, dakle iz onoga nevidljivog, izlazi takođe svetlost. I on je smatrao u stvari... Smatruje da je Ulaj neka vrsta aristokrate, što on stvarno tako izgleda i tako jeste. Oni su imali u Solingen, onu fabriku Escajga, pa je pala bomba na Solingen, pa je to sve propalo. I on je u stvari uvek imao jednu distancu prema životu, a Marina je kao svetlost uvek se
100% u situaciju unese i odmah, naravno, komanduje tom situacijom. To je takva njegova porodica je imala fabriku... Pa jeste, fabriku Escaga. Njegov otac su nacistički njegov ofici. Otac taj koji je regrutovan, naravno, i mora da ide na... Da. Čekaj, to je njegovo vlasništvo bila ta fabrika? Da, vlasništvo. Su bili fabrikanti Escaga. Srebrnog Escaga. Ja sam video taj ostalo jedan Escag. To on je to dao Marini, poklonio. Taj poslednji koji je tu napravljen. Posle drugog svetskog rata nisu obnavljali to više. To nije. I sad oni idu, a neko malo kengurče je tu su našli, koji su sad uzeli tu da ga neguju. Nije zaboravili kengur i kengurče. I ovaj, sutradan oni otvore vrata, kengurče iskoči i počne negde da trči. I sad ulej potrči za njim i odjednom vidi jedan balvan i na balvanu orla. Ali to je bilo već prilično daleko, znači ne bi ga on ni video da to kengurče nije išlo prema tome. I sad on vidi da ide polako, da vi ide, orao se ne miče i dođe u stvari do tog orla i ovako ga takne i orao se preturi. Umirući orao. I to je bio sad susret sa njegovim imenom. Tako da, a recimo aboriđini, i ovo su mi pričali, aboriđini, ako se aboriđini napravi neki prestup, oni nemaju nikakvu fizičku kaznu za to, nego se celo pleme skupi u krug, napravi taj jedan astralni egregor, kako bi se to reklo u teozofiji, i onda samo mentalno tog isključi iz plemena. Isključi ga iz kolektivnog mentala plemena. I taj umire za 3 dana. Evo, ništa, apsolutno. Mi sve su to proučavali, antropolozi, lekari, ali, mislim, naša nauka nema tu vizuru. Ova i Marina nekad bili u životnoj opasnosti. Sretali su sa urođenicima, putovali su na najzabačenija mesta. Da je čovjek na mesec baci, ona odmah tu celu situaciju nekako shvati kao svoju i tu se snima neverovatnu sposobnost za snalaženje. Čak, na primjer, u Njujorku, pošto ona ne vidi dobro, ali ne nosi naočare, nego u Njujorku pogađa ulice tamo gde ide, bez plana ikako. Mislim, to su ljudi pričali, on ne preteruje. Marina i Uaj su se razišli posle istorijskog susreta na kineskim zid. Čujem, ja, kineski zid. Neke je sastavio, ali neke je naravno i rastavio. A njih je ipak rastavio jedna kineskinja koja mu je bila prevodilac. Yes. S kojom je dobio dete i oženio se. Posle sam pričao o tome sa Ulem i kaže, ja... Toliko sam se na nju jednom sažalio, pošto je ona prevodila se, onda su prolazili u blizini njenog sela. I sad tu, ona je otišla u selo i vratila se i plakala. I on je pitao, jao, šta ti je? Pa kaže, strašno, mog najomiljenijeg psa, oni su napravili su gulaš i mislim, tamo se normalno jedu psi. To je Sikijang, to je skroz poljna Kina. I kaže, ja stvarno to nisam mogla, trebalo je da me pitaju. I onda je on shvatio, tu se, kaže, prelomio i sa šta je bilo dalje. A ima i deti, inače Ula je sad u Sloveniji. Tamo živi, nije više razveo se od kineski. I od Sune, Suna je čerka njihova. Otkud je u Sloveniji? To je meni za sad neobjašnjivo. Eto ga u Sloveniji i tamo isto je u nekom partnerstvu. U američkom filmu Marina Abramović ona opisuje... Kako se našla sama? Ima 40 godina, debela je, ne zna šta će od sebe i odlazi u Pariz, u najotmenije parijske butike Givenchy, pita koliko su tašne, haljine, 40.000 evra, 50.000. I ona takva, posle tog životnog eksperimenta, kao i svaka druga žena nalazi utehu u šopingu. Da, mada kad se pogleda, ona u stvari uvek se isto oblači, ali menja modne detalje. To je sad se najveći svetski kreatori otimaju ko će da je oblače. Da, radila je čak i šoljice za kafu, za ove, za ili, no, mislim, sve je probajeno, jer... Shvata da, u stvari, performans se dodiruje negde sa estradom. Tako da, evo i Lady Gaga, ona kad je videla kako Marina radi performans, ali da je to nešto intelektualno, duhovno, onda je i ona rekla da je ona performerka,
Pa Marina rekla da to nije baš isto u New York Timesu, tu su se razišle po pitanju umetnosti. Svetske zvezde su se otimale, ko će pre stići da sedi preko puta Marine u Muzeju moderne umetnosti u New York. Tu su bile i Sharon Stone i najveće svetske zvezde. Jeste, Robert Redford, on je, kaže, najduže sedeo, a došao i Ulaj da sedne. Ali ona se jedino pozdravila s njim. A nije reagovala ni na Roberta Redforda, ni na Sharon Stone, ni na koga. E pa da, pa ona se ponaša vrlo spontano, ono kako je Dune. Ali je glavno kad dođe na neku, recimo, večera ili neki ručak, onda voli da razmešta ljude. Jao, taman svi postoji, jao, kaže, nemojte tu da seći, ti moraš ovako malo da se pomoći. E, tu je dobro, jer mislim, ova pozadina i to tako ona rada. Ali to je isto jedna magija, u stvari, raspoređivanja kako ih ona vidi, a ne kako su oni seli. Jesi li mogao da pretpostaviš da će Marina posle toliko muke dobiti sva priznanja? Ona u filmu kaže... Ceo život su mi govorili da sam luda, da je to što radim besmisleno. I samo sam ja verovala da će to na kraju dobiti svetsko priznanje. Meni je ona uvek delovala kao glumica. Ona ima tu jednu glumačku ekspresiju, vrlo snažnu, i ima razmenu energije sa publikom fantastično. E sad, naravno, performans je... Takođe, to isto. Performans postoji samo u sadašnjosti. Znači, čim se to snimi ili kad se napravi dokument, ovi že nije umetnost performansa, nego je to istorijat. Nešto drugo. A glumci, oni u stvari moraju da uspeju samo u životu. Ne može kao književnik da ostavi dela. Kao umre pa ostala dela, jer to je onda veća sigurnost u sebe u toku života. Glumac mora da uspe dok je živ, posle nema ništa. I Marina je po meni fantastična glumica koja je nekim sticajem okolnosti otišla u umetnost, ali onda prošla sve faze da bi se ponovo u stvari na jednom višem duhovnom stepenu vratila glumi kroz body art i kroz performans. Jer to su konceptualna imena za nešto što smo uvek znali u dramskim umetnosti. Ali kad je ona htjela da dovede nekog mađioničara da zajedno s njom nastupi u Muzeju moderne umetnosti u Njujorku, njen galerista rekao da to ne dolazi u obzir, jer mađioničar je prevara, a ona je istina, ona je život. Jer nju su napadali nožem, nju su sekli žiletima i sama je sebe sekla. Ona je na sebe odapinjala strele, tukla se sa svojim partnerom Ulajom, mučila se po čitavom svetu, po šumama, prašumama, džunglama, i njen život je istina, a to nije pozorište i ona nije glumica. E, da kažem, to se u Rusiji zna odlično šta je šta. Oni imaju fakultet za kulturnu animaciju. Prve dve godine su zajedničke, a onda ima ovako mađioničarstvo i čarobnjaštvo. Dakle, Marina je čarobnjak, onaj koji stvarno izvodi, a nije mađioničar koji fingira. Znači, ona ne ide se, što kaže, na ovaj prevaru, nego zaista čovek radi ono što ovi drugi vide da radi. I to je, mislim, galerista u pravu, u stvari. Glupo bi bilo da se ta dva nivoa mešaju. E, to je ta razlika između biti umetnik i biti glumac. Glumac mora, bez obzira na empatiju... Dobro, ali ipak na kraju je najveći pozorišni reditelj Bob Wilson napravio s njom predstavu Život i smrt Marine Abramović, u kome igra i William Defoe, čuvena hollywoodska zvezda. Znači, ja sam gledao sam probe u Madridu i Bob Wilson, to je inače njegov, da kažem, donator, odnosno mecena, je baronesa Rothschild. Ona je dala pare za to. A Bob Wilson živi samo od predstave do predstave, ide iz jednog hotela u drugi se seli, a asistenti moraju da potpišu da dve godine nemaju privatnog života, nikakvog, nego samo rade na tome, pa onda ko izdrži može dalje da potpisuje ponovo ugovor. I
upoznao sam se i sa Defoe. Defoe je odličan, on liči ono onako kakav je, da je malo stari kao narator, on direktno liči na nekog Brehtovog naratora iz Štazija. Mislim, božanstveno to igra, to sam i rekao Bobu Wilsonu, a on se smeja. A ovaj, u celoj predstavi Marina je najbolja. Ne zato što je sestra daleko od toga, nego ima najjače zračenje. Nema šta, to je i on, pa je on prvo uzeo vrlo malu, pošto pravi predstavu je teo Marina da je vrlo malo igra u predstavi, onda je sve širio ulogu na kraju, ona igra tu dosta. Čekaj, Marina je u toj predstavi i glumica. I o njoj je predstava, a ona sad glumi, pa to je ko u Hellingerovoj terapiji, to je ova nova sad encounter terapija psihološka, gde ljudi glume u stvari... u stvari članove svoje porodice. Nama nije uopšte jasno kojih dimenzija je svetska slava Marine Abramović. Ti si njen brat i video si to. To je nepojmljivo zato što smo mi ovde sa 20 godina u procesu zatvaranja. Ne, mi ne možemo da se otvori. Čak Marina sad kad je bila i primila je Karićevu nagradu i onda je rekla da ona prima tu nagradu samo zato što to nije državna nagrada, nego što je to privatna. A međutim, u Narodnom pozorištu kad je dodeljivana nagrada, onda su oni digli muziku tako da se nije čulo to što Marina kaže jer je to bilo snimljeno, jer je to nezgodno. Hoću da kažem, naša ovde provincijalna inferiornost je stravična. To, mi moramo toga da se oslobodimo. Ona nije dobila ni jednu srpsku nagradu. Dobila je 13. julsku u Crnoj Gori. U Srbiji niti je primljena u Akademiju nauka, niti nije bilo kako priznanje dobila. Ni nacionalnu penziju, ništa. Niti je primio neki političar. Ni običnu penziju, ne samo nacionalnu. Nikakvu penziju. Ona odavde praktično nema nikakve prihode, a ona to i ne želi.